To je prvo što mora da ima dečko da bi ti se dopao. Dobar auto. A 10 je? On zarađuje 1000 euro mjesečno. Jo, jedan. Nula. Ne bi bila sa Simijem. Nikada ne bi bila sa youtuberom u vezi. Ali ti isto to radiš. Pa ja isto to radim, ali ja sam žensko. Da li je bitno koji brend nosi? Pa jeste, jebi ga. Ti sad javno rekao da si prevolila dečka. Naravno, Vanja, ovo je bila greška, zašto si to rekao? Nemoj da se uvrediš, Biljana. Jel vama ona malo podseća na Macu diskreciju? Mi smo se dogovorile, mi ćemo to snimati. I tih dana su baš bile te oluje. Vas da izgledate kao ribe koje se pojave na kopu i kao skinu se do pola i kao na snijegu, onako se poziraju. To kad budeš zvao. Zašto su ove nekako garniture baš neodobne? Jao, nešto proziva. Su mi preniske. Preniske, nekako baš... Jo, ušle su ulogu, su vidi. Ne, ušle su ulogu. Ljudi, ako su meni niske ali ne može... garniture... Čekaj, stani, znači kisela... Nekako moraš da se uvališ unutra, razumiješ? Kisela je vodka, može? Ne zi. E tako, zar nije sad ko uđe? Da nije mi ti... Reci kada stanem, ti reci kada stanem. Pa dobro, možda mi je ko uđe, ali da sam ovako kao... Da sedim. Izvite, ja se slikam u trenerci. A vi kako hoćete? Već su počele da baci u priču. Laki slika, samo Biljana. Ono, nikad jač. Brate, mi smo... Prije nego što su se kamere upalile, smo već počele priču. Ne sipajte, samo kisom. A šta probate, izvinite? Kisela voda i vodka. Ajde vidimo kako to ukusimo. Izvini, Aleksandre. Da ti ne odgovara kao sam. No, ne, dobar mi je, dobar mi je. Ljubim sebi kolena. Brate, ti... Ne odgovara ti kao. Ljubim sebi kolena, uskoro. Možeš se zavoliti da se zavoliš. Kažu da sam 190, pa ja kažem nisam jebote, isto ja. I onda pokažeš da jezi. Ljudi, ja sam se jednom snimila nešto kao sebe, snimam. Istina, ali kod vrata, pored kvake. I meni kvaka došla do ovde. I napisao mi drug kao, Biljana, nemoj molim te više, odeš svoju visinu. Čekaj, ajde, možet ćemo da probamo. Ajde, hoćemo. Buraz, ovo, a bespanje kao da sam uzao brate acetona, ono da sam sipao. Zašto si previše vatke? Ne, ti nije. Ti preprobao to. Jel, Kole, ovaj mikrofon mora da bude mnogo bliže, jel? A da, ja to malo odaljim, malo približim, okej. Kako je? Nije to kože. Kako laže li? Da, nego samo hoće da te natera da probaš. Da. A tebe teško naterati, tako da... Pola gutlje, jel? Ne, ja sam ozbiljno, uzao sam gutlje. A šta si se ustralo, uzmi lepo. Znači, odete i gledate. Znaš šta, Biljana je... Čekamo reakcije. Kako ti se čini? Ljudi, nisam ni osjetila. Okej, ona voli. Dok Biksi cepa vodku, dobrodošli ljudi u novu epizodu Voškesta. S nama su danas Biksi i Vavana, okej? Dobrodošli. Hvala. Bolju najavu od ove nisam imala. Nemam što puno da objašnjam. Je bilo kao Bankovića kad mi vidimo. Da, je bilo za jednu lepu sliku govori 1000 reća, mi imamo dve lepe slike ovde. Pa, Majkla i Vajvaja, gledaj kako su slatki i lepi ovde sa strane, zar ne? Pa nisu laši. Imamo sad malo drugačiju formaciju nego u ovim prethodnim epizodama, jer su nam došle onako jedan zanimljiv dojen i onda glupo je bilo da im damo da drže mikrofon, nego onda jedan muškarac drže mikrofon. Ja bih ga morao sad držim, izgubio sam, izvukao sam. Jer biste vi onda u komentarima vidio ova drži mikrofon, pa to izgleda... Dobro, ajde, završimo s tim sve. I ja se razve ne bismo fokusirale i mikrofon bi leteo svuda, zbog bi bio loš i bolje bilo ovako, ovo. Ako već niste, bacite subscribe na kanal, ne znam zašto se gubite, koliko vas gleda, Buraz, klikni to crveno dugme, džabe, neko što te ništa. 80% viewera gleda, a nije kliknulo sam. Realno, klikni taj sub. Ali mogu ja da bacim quick promo, brate, pre nego što krenemo? Sad čekaj da krenemo. Pre svega, koliko imate godina? 22. 23. Ja sam najjači, daj mi mikrofon, imaju svoj. E, a ko je najmlađi? Čekaj, a realno? Realno, ne mogu da budu... Ti si najmlađi. Ja realno, niste mator, je li tako? 21, jebote, ja sam star za vas. Ko je mator, objasni nam. A ko je 22? Da. Pa, aha, da, videla sam. Ja mislim da... koliko imaš godina, Vanja? 23. Uskoro ćete biti mator. Buraz, bukvalno si... Na grani. Matora. To. Novi merch na www.vajvaj.com, Buraz. Što tako da, novi merch na www.vajvaj.com, vjerojatno će biti i ono i www.vajvaj merch i to što smo izvali sa Ditom i da li su žene sa 30 godina matore i svašta još nešto i www.vajvaj stikeri i stikeri poruke dana i svašta nešto, tako da možda izvalimo nešto i u ovoj epizodi pa možda i neki merch bude... A da li su žene sa 30 godina matore? Jel tebi jesu? Ne. Bura, zato što ste žene, vrate, pa... A vidjet ću se sa 30 godina. A čekaj, ćeš sa 30 godina realno i dalje snimati, brate, kao što sad snimaš? Joj, nadam se da ću tad snimati drugu temu. Dečicu ću snimati. Da, bit ću mam blogerka. Pa svoju, verovatno. Koliko dece planuješ? Ona će snimati tvoje dece. Ako ne, onda ću Vanjinu. Ali mislite... Ja već vidiš da sam iskopirao kako znači. Zavisi koje bude imala. Ali mislite da ćete do 30. da budete matorke ili ćete da budete kao one koje su već onako osnovale porodicu i dobro decu? E, pa gledaj, a što matorke? Pa ne matorke, ali kao... Ja kad pogledam onako kao...
da kažem, devojke sa 30 godina, one koje i dalje luduju vamo, one su najluđe. To mi deluje onako fino, ali mi je naravno mnogo bolje kada vidim ženu ostvarenu u smislu majke sa mužem i tako putuju onako fino. Ja. Onako slatko. Imala bi family kanal, ili da? Family channel. Pa ne bih imala kanal, mrzela bi me da editujem. Mužu isto, ne znam, ako je baš lep, boga mi snima. Možda ne snimaš. A što ne bi, A nije, svaki moj dečka je pravo. Ja, kao da sam ih imala 50, a su bili jako lepi. Reci mi, imam vas pitam nešto. Kako vam se čini naš tepih? Tepih mi je dobar. A garnitura što je neudobna, to je strašno. Vidi, možda mi je čak i udobnije na tepihu. Nemoj da mi se gasiraš ovde, garnitura je do ja, vidim da se ulegla tu, dobro ti je. Pravi čilim. E, a jel ste oprali tepih posle pjubicinog? E, da, i mene je to zanimljivo. E, jesmo, i svi Kenjom gledala si, znači, gledala si, ja. Da, rekla sam ja njemu da sam gledala. Da, jesmo, a ovde se svašta dešava po ovom tepihu. Pa ja ne gledam sve, ali sam taj odgledala. Pa ja gledam kad mi je neko zabavan, onako, ako nije onda... Ko ti mi je zabavan? Pa evo, bit ćemo, na primjer, nas dve. Ovo će biti prvi, ovo će biti vaš prvi podcast koji ćemo do kraja odgledati. Da, to čekaj, ja da uđeš kod momka u gajbu kojeg prvi put upoznaš, ili ti, ima ovakav tepih u dnevnom boravku. Ali ima, a dobro, zavisi kakav je ostatak kuće. Ne, stan 70 kvadrata, ali na Vračaru, ali ima ovaj tepih. Dobro, dragi, ja ti ne volim Vračar. Nego, jel kao sve ostalo ovako kao moderno, kao ovako sve ostalo. O čemu dobro dizajn, objasni mi smo. Ali tepih je to kao iz gasa. Ili je tako, jer pa je ne, stari nego on je, isto sve. Vernije fan, brate, Aladina, razumeš? I ono, vola bi, razumeš? Pa dobro, oprostila bih mu tepih. Tepih bi mu oprostila. A šta bi mu još oprostila, sem tepiha, da je 10, a da ima u kući nešto što je... Ajde, Vanja, evo pitanje za Vanju. 10 je, ali ima onako milje po kući. Ja. Milje, pa ona kao na televizoru. Ali smo mi stavili jedna druga. Znaš, ona kao štrikana. Ne želim milje. Ne želim milje u kući. Možda, ja ne znam čemu služi jebeno milje, kao estetski, kao gas. Niko ne gavlja. Kao lepo je, kao ukras. Nije, to je, brate, iskreno ukras i onako dizajn kao... Čega, moje babe buraz. Da, pa da, ali to je lepo, ti si brižan svoj baki, brate, koja je to sašala iz ljubavi, brate, šta? Ti ne bi volao da budeš brižna baka i da tvoj unuk ima sutra milje, brate, koji se ti štirkala? Nema potrebe. nas dvije sa nula talenata sigurno ne bismo znali milje. Što s nula talenata? Čim ste ovdje, sigurno imate neki talenat. Ono, moji ne bi morali da se brinu da moraju milje da imaju kući. Koji talenat? A nije, brate, nije. Ja znam da ja bukvalno, evo, na primjer, ja ću reći jednu stvar. Znači, bilo koju stvar da kažemo će biti prezanimljiva. Jer će način na koji to kažemo biti zanimljiv i onda će ljudi slušati. To je talenat. Pa, to je naš talent. Pa, to je jedini naš talent. Ali ti ako umeš da pretvoriš tu čašu u zanimljivo, ako to je providna čaša sa nekim pićem unutra, sad, ako ti umeš da ga pretvoriš, da ga objasniš da bude zanimljivo, a ne samo je to je čaša sa nekim pićem, razumeš? Kako bi ti sad objasnila tu čašu? Ne, izvini, jel moram sad čašu da ti objasnim? Dobro, bilo šta. Očigledno, Biljana, nemaš taj talent. Ne, nego sam htjela da kažem da ne možeš da budeš dosadan ako ćeš da budeš neki influencer, TikToker, znači ne možeš to na dosadan način da objašnjavaš. Slučajno mi je izašla neka na TikToku na For You influencerka koja ne znam koliko ima pratioca, ali ajde da kažem 50-100 hiljada, ne znam, ali to će biti njen maksimum, to sam ja procenila. I jako već, dosadno... Već imala pratioca od ranije ili kao novo? Pa ne, ona je kao devojka nekog futbolera, pa je zbog toga manje više. Proziva je bipovat ćemo posle. Ovo neće koje, ne možemo ni sećati. Mi ćemo da izvećamo posle da bipamo. Neće izvećamo kolažu, nemoj da pamatimo. Reći ću vam posle, reći ću vam posle. Vama šaljimo na reviews pre nego što... A ne lažemo, brate, realno, stvarno ne lažemo, brate, realno. Onda pričaj se otvoren, posle ću vam podcast pa ako nećeš izbacit ćemo. Kaži slobom, kaži slobom. Reći bre sve bre, boli me kurac, bipovat ćemo i sećamo koga bolimo. A ne, evo sad mi je izašla... Ja ne znam ni da li vi znate ko je to. Pa to vam kažem, pa vi ne znate, ali neke devojke ovako znaju. I šta s njom? Šta ono? Poenta? Pa ne, pa poenta je da ona, znači ona je ceo vlog snimala, ljudi, to je bilo tako dosadno. Ja nikada nisam, ja tako dugo nisam bila Coca-Cola, znači, a ja u fazonu molim te, brate, prebaci, pošto je sestra magla. Ali jako je bitno, sorry, kod nas influencera da imamo ovako ove amplitude u glasu. Jer ti kad si tako ravan, ti bukvalno nikom nisi zanimljiv. Pa da, čak i ako si iritantan. Mislim da grešiš, brate, zavisi kako kome legne, brate, zavisi kako kome legne zub. Mislim, kao 90% ljudi će pre uspeti ako su tako... Slažem se, drže pažnju. Ja mislim da tebi više stoji da radiš. Zašto se Simi dere u klipovima? To je okej, ali ja mislim da tebi leži te aplikude da radiš. Mislim to. Ja mislim da bi njoj mnogo dobro bilo da dolazi ovako kod mikrofona kao. Biljana u super ASMR. Aj probajte ASMR. Ja znate ono ruskinju pa kao BMW.
Buraz, ja nisu devojke. Zapravo fine devojke, mi kao neke vamo tamo, mi u stvari bile s momcima što imaju traktore. I autobus. Buraz. Vaj, vaj, ima, ima brate. Ja brate imam, imam, imam tri dizalice, imam, imam viljuškar. Ima dizalicu i bagere. Imam, imam, nemam bagere, imam, imam kamion, ne, imam kombije. Ne sviđaš nam se, ne sviđaš nam se svakako. Ne, ali ne, sad ću ti reći najskuplji od svega. CNC mašina, brate, i ovaj, apipong, brate. Znači, to ne bi pričala javno, ipak postoje ljudi koji vole da reketiraju. Da. Šalim se, nemam to ništa, je bio prank. Možda je bacio influencer. Kako ti to znaš uopšte? Šta kako znam? Kako javna gasila, tajna. Ok, respekt. Ajde, probaj SMR taj, ruskin taj fazon, u Rus. Jel vam iskakala? Ajde, reci. Ali gledaj u ovu kameru. Inače, samo reci, da vam kažem. Reci, reci, vajf, vajf, bager. Lamborghini bager. Reci ovdje u mikrofon i tamo ti kamera. Viš da i on kaže Lamborghini, i ja kažem Lamborghini, Vanja kaže Lamborghini. Zašto si seljanka? Kaže se Lamborghini, brate moj. Nazvi se Vukarčić, bravo. Šta da kažem? Ovdje, malo mi ovako. Budi taj BMW gas. Da, možeš u ovu ti mikrofon. Možda ga, možda... Jel se čuje, jel se čuje udaranje? Šta je ovo? Šapni to, šta da kažem? Reci. Šapni. Bager. Ne, ne, reci, reci, reci. Vaje, vaje, Vajev apipong i cence mašine. Lamborghini, manifestovat ćemo da, reci, reci, Lamborghini. Vajev Lamborghini dizalica. A to reći. Mi je čak malo komplikovano. Lamborghini dizalica, da jeste, to je baš komplikovano. Lamborghini traktor, reci. To naš mozak ne može da podnese. Reci Lamborghini traktor. Mogu da kažem Range Rover. To mi je lako. Ne, kaži Mazda, kaži Mazda. Ne, Range Rover. Ajde Mazda će. Mazda, može Mazda. Ajde Punto će reći. Sprdaj Punto. Priđi, priđi ovako skroz. Znači što mene ljudi ispadaju za čupno. I gledaj u kameru. Punto. Ovo će biti moj omiljeni sound na TikToku. Bukalo. Ne, ja imam jedan omiljeni. Koji? Gde Vanja kaže, ljudi, ovo nije obična pavlaka, ovo je kisela pavlaka. E, znate što je punto? Svaka je. Svaka pavlaka je kisela. Brate, ja sam mislila... To je obična pavlaka i oni kao stavili na TikToku one ljude što se lupaju. Brate, nemojte me nervirati. Ja i dalje ne verujem da je to kisela pavlaka. Ja uvijek mislim da ima kisela, obična i slatka. Imaš neutralnu. Imaš neutralnu i kiselu. Za kuvanje. Mnogo pavlaka uglavnom je u mojoj glavi. Komplikovano je. Ali voliš pavlaka? Da, ali izgleda i dalje ne znam razu. Stavljam samo kiselu. Imam pitanje, imam pitanje. Jel možda zamislite sebe da budete domaćice i da imate kao... Samo to i zamišljam za veče. Samo to i zamišljam. Čekaj, jesi spremna? Svaki dan jesi normalan. Tome. Jesi normalan jesi, da zamišljam da radim u kancelariji. Verujem. Joj, ljudi, pa ja stanem ispred da ogledala svaki dan i onako nadajem stomak i glumim na sprut. Čekaj, jel kuvate ovo? Ali, nemoj da, da, čekaj, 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 jel kuvate obje? Mhm, kuvamo. Kuš kurac. Pravimo pašu. Šta ti kuvaš? E, moj tata svoj je prvo mesto na posuljadi, pa ja imam valjda taj neki talenat od sad. Znaš da radiš džuveć? Džuveć? Kaže se... Znaš da radiš džuveća? Da radiš džuveća? To se zove sataraš u Hrvatskoj. Kod nas se kaže sataraš. Kod nas se ne kaže sataraš. Sataraš je sataraš, džuveć je džuveć. Ok, retardiram sam, izvinite. E, tišina, tišina, tišina. Tišina. Za malo to vam prosto na tepi. Ja vam je snimam voškest, vamo si live. Ja ti mi nešto... Ne, brate, ja snimam voškest, čuješ? Razumem, ako možda ćete vam u live-u da jedete nešto. Nećemo ništa, imam dve drugarice, moji ćete. Pozdraviš moju tatu? Pozdrav! Pozdrav! Koje ti se, koje ti je... Treba im pramenovi. Ovo, prvi... Ajde šan. Reci, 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 čao Miki. To reci. Čao Miki! Čao Miki! Koje ti je, koje ti je boje? I Miki bacio isti voj. Nijedna, bukvalno pisalica. Koja ti je lepša, prva ili druga? Pa znaš da toliko je slično, pripadaju istoj kategoriji, da ne mogu da budu uopšte suparnice. Svakako one su zajedno uvek, tako da ne moraš da biraš. Jedan paket. A šta misliš, iz njihovog glasa, koje boje kose imaju? Imaju istu boju. Jedna je šatirana, jedna je plava. Je, obe su plave, da, samo jedna je šatirana, ima pramena, jedna je full plava, ali tačan odgovor. Tačan odgovor, oče, bravo. To drugačije, nema, to drugačije.
drugačije ne može ni da bude. Tako je. Zapisano je. Ljubim taj, čujemo za Bosnu. Šta kažete za moju tetovažu? Mi smo Chrissy i Casey. To prava tetovaža. Šta misliš? Jel da mi jesmo baš Chrissy i Casey, one iz Braca pa zle? Baš te one zle ribe iz onih teenagerskih američkih serija. Kao, ne. Deči, ne. A stalno hodaju zajedno, ne odvaljuju se, onako su zalepi. Ne. Jesi gledao Ledeno doba, ona dva burazera što se vešaju oko drva? E dobro, ja moram. Ali on baš je normalno ovaj priča, ti nišće ovaj... Zlava dva zla, ona što idu pod snijeg. Ja sam taj jedan mali, uvek sam ih htjela da budem. Ne, ti si oni što jede što griza žir. Nisam, to si ti. Oni što uvek... Ali ne, uvijek ona na početku filma Sid, sjebe... Sid, pa to si ti si Sid. Ne, Sid je oni buljavi. Ne, Sid je buljavi. Ti si oni mali što na početku filma stalno hoće žir i sjebe celo ono... Zapravo, upravo si, to sam ja. Sjebeš sve, ko sam godom. Ona je Chrissy, ja sam Casey. U ledenom dobu smo Chrissy i Casey. Ne, mi smo u ledenom dobu, mi smo u Brac. Jeste, zvala sam kao one dve zle, one drugarice koji idu u posljednjoj školi i ko truju sve. Jako bih hvala da glumim u nekoj seriji ili filmu. Jako bih hvala da smo išli zajedno u srednju školu. Poslije da vas pitam, jeste obi iz Beograda? Da. Da. A u kojoj ste srednje išli? Ja sam išla u gimnaziju. Koju? Osmu. Ja sam išla u drugu ekonomsku. Nice. Šmekerski. Druga ekonomska je tamo u George Washingtonu, tako? Je to u gospodara Vučića. A ne, to je... Dobre. To je tamo, tamo gdje je Šapa završio. Blizu. Ovaj, gdje je kupio diplomu. Idemo dalje. Da, prvo je, prvo je u George Washingtonu. Kako je vodka sa Spriteom dobra? Dobro, ja sam sipao. Pa što se ja tata... Ja, ili su štedili? Ili su štedili? Ne, nisam štedeo, nego Panković pravi ozbiljne koktele. Razumiješ? Ne, mojke, znaš kako je dobra vodka sa Spriteom. Znaš kako Panković mučka, bro. Što koja mučka? Znaš kako promučka? Pa se plašim da bi mogla da popijem previše. Ovako mučka. Zato što ne osjeća se da se pije. Biljana ista Sprite. Na Squid Game, buraz. Izgledaš kao ona riba iz Squid Game, buraz, oni njihovo ono delo što imaju. Si gledala Squid Game? Nisam. Zamisli njih dvije da moraju onaj keksić da rezbare, da prežive. Znaš ako je bilo? I ovako bi ga izrezali, bi ga nekako. Sjebo si zvuk, brate. Ubio si. Malo, John Vost, pljuca. Kucijanović. Kako ste se vas dve uopšte skontale? Gdje ste se našli vas dvije? Ne upoznali nego... Znate da se nas dvije nikad nismo posvađale u životu? Da, nikad. E, jedno smo nešto imale neku raspravu, ne mogu da se... Pa dobro, svađamo se mi ovako kao... Mislim, ne možemo mi ni da se posvađamo zato što ja sam uvek ta koja se naljuti, ali Biljana je nekako ta koja uvek bude ja u fazonu. Iskulira me i samo ja nastavi da živi ono sa mnom. Jer... Baš mi delo je kontrol. Jer ne, ja uopšte ne volim da se svađam. Koje su šanse da njih dvije završe zajedno i da je samo u dome neko dijete? Znate da sam pre neki dan mama me pitala, kaže, Vanja, ti nemaš ni jednu simpatiju, šta nije u redu s tom, jer ja uvijek imam neku simpatiju. I ja ovako gledam, i kažem, šta hoćeš? Sakrila pet simpatije od mame. Ja kažem, ja ne znam šta hoćeš da ti kažem, da sam u vezi s Biljanom. U vezi sam s Biljanom, znaš da sam mi to rekla. Ona kaže, jo, toga sam se plašila. Ja samo čekam da se to desi. Ušetrali, ja bi posvojile vas dvije neko dijete, da vas ono izneveri svaki brak. Bolje da si s njom nego da si... Pa ne veram da bi usvojila dijete, mislim, ako ne bih mogla da imam svoju djecu, usvojila bi, ali ovako kao ja sam sama, pa zato da usvojim ne bih. Da, nijem. Škopus, ja već ozadiva suđom. Šta, neko dječe, šta? Možete zamisliti sebe u ulogu majke? Jedva čekamo, džaveče. Ja sam već zamislila sebe kao neka fancy kolica, sedim u botegi, pijem Hugo. A si tripuješ zbog tijela nakon trudnoće ili carski rez? Ne, ja baš mislim da ću biti svakako zgodna. Ja mislim da, ne mislim ništa o tome, nego mislim da će ti teže podnijeti poređaj nego ti. Zato što ti imaš veće kukove, a ona manje. Odnosno karlicu. Čovjek me kompleksira gdje god. Ali nije znači, to ja ošte loše. Ljudi, ja mrzim svoje kukove. Muškarci to mogu. A to nije loša stvar. Ti trebaš da imaš veće kukove za bolje poređenje. Ali sad kako tebi raspoređeni, ti imaš dobre raspoređene kukove. Samo imaš šire kukove, što je bolje. Kad se vadi. Vidi ovako. A ja puštam suzu ovdje. Ovo je bilo nepotrebno. A Bijena koja je fazonu, ne imam uske kukove, poređa se. Vlame tebi, U pravu, zovem ga sljedeći dan kao pio si u pravu, nisam se pripremila. Ali ja zamišljam, joj Biljana će možda čak i isto vrištati. Kako god da bude isto ćemo vrištati, jer ja imam baš nisku toleranciju. Ljudi, zamislite ja kad počnem da se porađam i počnem da vrištim, tamo doktor neće moći da radi. 10 ali vrišti tokom porađaja. I dvije bi i rađale zajedno, sigurno. Ti samo lupaš. Ja i Biljana obe udaram ovako ljude, ti si nadrljao sad što si između nas. Samo mi tucite. Nisi valjda polje. Vidi, ako još neko napiše u komentaru, Panković u mentolu nevaspitan si skinuo noge stola, ovo je moj stop, pucam i kurac, ljudi, okej? Okay? Ovo je moj podcast i meni je lepo. Ti smetam moje noge na stolu?
A to, da, a tvoja patika skoro pipa vodku, brate, i onda mi posljedno da pijemo. Smetaju nam. Kako želiš jednog dana imati mozak? Čekaj samo sekund, jel ti smetaju noge na sto? Ne želim da digne noge na sto. E, samo sekund, samo sekund. Jel ti kupila ovaj sto? Ne. Jel ti kupio taj sto? Jesam, i stavit ću ovaj. Noge na ovaj sto. Ko je kupio taj sto? I ovaj najjači kupljen sto na svetu. Može da sedeš kao on, u turski se. I meni ovdje jako, baš mi je dobro. Okej, okay. Ako je tebi dobro, onda ajde, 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 to su prave žene, bravo, aplauz za njih. Nemoj, ja nam je bitno samo da je tebi lepo. Bravo. Hvala, hvala. Ne, ne, ja nemoj se ljutiš, jer ja smatram da je nekulturno. A ja tebe volim i zbog tebe ću spustiti noge. Kakvo poštovanje. Bilo što zbog njega si spustio, zbog nas ne bi spustio. Napusti ga. Ovo se isplaliva istina. Meni nije dovoljan, meni nije potreban Panković da mi udari ruku, ja sama polevam. A deče te... Što udarim ruku sljedeći put? Nemoj, ja viš da sam sama već sada. Niste rekli kako ste se skontali, niste odgovorili na pitanje. Kako ste se... Jako ćete retko dobiti odgovor od nas jer uvek odlutamo od teme. Kako smo mi zapravo počele baš da se družimo? Si imali neke međusobne prijatelje? Imali smo neku zajedničku najbolju drugaricu, Vanja je organizovala neku humanitarnu akciju i ja sam tu došla da me podrži. Svaka ti i da podrži humanitarnu akciju. Bila je prije 8 godina. Tipa, mislim, nešto za djeca sa Kosova. No, da, nešto oko nove godine je bilo. Bro, lepo. I uglavnom, mi smo se tad pomalo onako družile i kad smo mi počeli da... Ali smo onda dobro, nije da smo se pomalo, ti si bila moja jedina drugarica s kojom sam se ja vidjela kao često da nisi iz škole. Ali da, to, mislim, on je, to je za nju bilo tad često. Pa jeste, jednu nedeljno smo sigurno se vidjeli. Ne sjećam se, ok, imam slabo pamćenje, ali, ovaj, ali da, mislim, sad nas, nemojte pitati te stare stvari jer imamo obe slabo pamćenje jako, ali dakle, tako smo počeli da se družimo i onda smo otišli na more i onda smo izbacili još jednu drugaricu iz društva. Molim, šta? Koju drugaricu? I tu smo se skontali. I tu smo se skontale. Koju drugaricu? Pa reći ćemo, ali bipujte. Aj. Šta je s njom, brate? Ona sad, brate, ono, snima one live-ove neki, nešto, ono, i za miroljuba. E, ljudi, ja moram da kažem da ja stvarno, mislim, ne znam da li neko od vas snima te live-ove, ali po TikToku i to uopće ne podržavam. Baš mi je ono kao da plasiš. Nikad, brate, nikad. Ja kao pošaljite mi i ovo. Nikad. Ne, meni je gazda neko live-o da pravi neki dobar sadržaj, stani. Ne, okej, samo da live-oš, ali ako prosiš i radiš neki dobar sadržaj. Ako ti ljudi pošalju, pošalju ti. Ali da kažeš, ljudi, molim vas, mi giftujte. E, to mi je pazi, Andrija i ja smo radili ko mini podcast jedno vrijeme, gdje samo pričamo, imamo mikrofone, lepo smo sve namjestili, potrudili smo se. Okej, ako vam sami radili. Stavili smo TV i komentarisali današnje teme na Instagramu, ko šta izbacio to. I to što su ljudi donirali, njihova stvar. Znači, tu da, je skroz... Da, to je kako nikom ne teraš, zahvališ se i nikom ne teraš, kapiraš. Ja isto tako upalim lampu, pa me šalju, ja im govorim nemojte, jer ja ne znam da ugasim. Pošto mi je rekla Vanja da može da se ugasi, kao da ne šalju. A dobro, love je love, realno. Kako lav vredi? Mi čak ni ne znamo. Ja ne znam. A mi kao pale s Marsa, znači. Ne, znaš da je lav, da bi ga posle trebaš da uplatiš kao puta 3. Znači TikTok uzima mnogo. Znači, ne, TikTok uzima valjda 50%. Ne, ti da bi meni 100 eura poslao, trebaš 300 da uplatiš. To je baš jezivo. Bolje da mi uplatim pravo na račun, čoveče. Da nam ne uzima TikTok. Ljudi, me šaljite, poslaću vam broj računa. Poslaću vam PayPal, opušteno. Ne, to mi je stvarno sramota, iskreno. Da, užasno je. I ništa, uglavnom, izašli smo iz pointe, tako smo se mi upoznali, izbacili tu drugaricu i onda smo... Ali slučajno, nismo mi to kao namjerno, planski, nešto izbacili. Bre, čekaj bre, pa ja sam tebe upoznao zapravo na Kopaoniku. Zapravo, da. Dok se još na Kopaoniku. Ja sam, pa pričala sam njima, ti nisi bio tu. Da ja tebe uopšte nisam zgotivila i mislila sam da si totalni idiot, ali i pokušavala sam danas ceo dan da se setim zašto sam to mislila, ali... Sad moram da se nadovežem na ovo što Vanja kaže, svi smo toliko zaboravne da ja nikako nisam... Da, mi imamo našu memoriju i izbacimo sve što znači, nam ne treba moji, iz te memorije mozga. Znači, ljudi moji, ja kao da sam njega samo na blic videla, ja se uopšte ničega ne seđam. Ne znam, mene cimala tada... Cimala me, ja sam tu negde hotel pored, i ja rekao dobro, ja sam bio negde blizu i shvatio sam, ono, vi ste bili na večeri neko naš. I eto, to vam je to. Skijate? Znamo. Ne, vi ste, ne, vas znamo. Veste. Ovo je tužna, ovo je bolna tema za mene. Ja znam da skijem, ali mrzim zimu i ne skijem. Samo sam jedne godine kao stvarno otišla sa namerom da skijem. I to je to. Jako bolna tema za mene. Ja sam potpuni antitalenat. Ja, ljudi, letim, ali na leđima. Znači, skije ne koristim uglavnom. Vas ne izgledate kao ribe koje se pojave na kopu i kao skinu se do pola i kao na snijegu. Onako se poziraju i slikaju se kao kop. I tako je kop. Kop na kop. Staj, eto. Realno jeste. Nismo, pa ne.
Što ćeš da kažeš da ona skija? Okej, ajde promenimo temu. Dobro. Što kod devojka zna dobro da skija? Okej, pa super, ali ne možda skida. Čekaj, rekla si, šta upoznali ste se na večeri? Ne, nisam skonto nešto. A nas dvoje smo išli na jednu romantičnu večeru, ali nećemo sad o tome. A čekaj, ko treba da plaća večeru, realno? Muškarac. Muškarac uvek treba da plati. Muškarac uvek treba sve da plati. Zašto? Pa ne znam, meni se još nije desilo da, da mi dečko, mislim, traži. Ja se stvarno ponekad ponudim da platim, ne baš tako često. Jeste ponudiš kao jaču ili kao jaču, ali znaš da neće pristati. Ponudim se stvarno, ali ja znam kakvi su ti momci s kojima ja izlazim i znam da ne bi želeli da, da mi uzmu 100 dinara. Ali uglavnom, da mi se desi. Ali imam drugaricu pored sebe. Da mi se desi. Naprimer, Vanja redovno, ja ne znam, ona da bira. Ba, ja, ja kao da iz masi izaberem ono, onaj koji treba, kome ja treba da budem sugar mami. Koga treba da financira? Da, da, ja najlaganiji. Pa ne znam ja, ja iskri... I ja ništa nemam ništa protiv toga, ja sam kao u fazonu, ma top, lagano, ja ću da te financiram. I onda Biljana meni dođe, ono mamu ti kaže, super. Vanja, bankrotirat ćeš, i onda ja kao, u daj, raskinut ću, i onda raskinem. Ali nije super, baš tako, upoznao sam... Trebalo bi to češće da radiš upoznao sam ja, upoznao sam ja tvoje neki bivše, ok, nije baš to tako? Ok, ne pričamo njima, ne pričamo njima, ne pričamo njima. Ali respekt za Vanju, ona svaki put kad se smuva sa likom i kad je u fazonu, e brate imaš očinu frizuru, izgledaš katastrofalno, evo ja frizera da te sredi, e Vojo šta radiš, kao ja mu radim, kao, kao možeš mi središ kao termin za mog dečka, molim te, baš mi treba izgledati kao klošar, molim da ga sredim. Znači uvek nabacim mušterije, vidiš kako je Vanja dobra. Respekt, znaš kako ja znam da Vanja ima novog dečka, tako što me zove i kaže, e Vojčo desi, rekao je, e, kad Vojo zapravo dođe, prvi sazna za Vanjine momke. Ja prvi sazna. Ja prvi sazna. Ja kad ga vidim sa frizurom tog dečka, ja u fazonu Biljani ne smem ni da pošaljem, aj ti kod Voje prvo. Šta biste rekla momku, šta biste rekla momku da ima frizuru kao ja? Ne bi mi bio momak. Ide mom pucu. Jebi ga, dragi. Ju, izvini. Dobro, jebi ga. Pitanje, imam pitanje. Da li ti je, da li vam je vajvajva frizura gej? Ajde ti prvo. Vajvajva frizura mi je nepostojeća. Je gej vajvajva frizura? Ne znam, mislim, on mi kao generalno ne deluje kao gej, pa mi kao nije, ali mi je grozna mi je frizura. Ali da plaća, al da plaća svaku večeru vozi BMW i traktor? Ne dopada. Ne, dobro, dajde. BMW i traktor. Molim traktor. Buraz, ne, a da imam fazu na ono... Andrija, čekaj, šta ti misliš? Andrija, šta si htjela da kažeš? Ajde ti to sam kažem da imam na računu, brate, ono fazu... Ne, ne bi ti pomoglo. Čekaj, sa tom frizurom ti stvarno ne bi pomoglo. Andrija, imamo dva ja gosta, pitamo i čekaj ovaj da odgovor. Okay. Ja stvarno ne znam sa kim si ti, ali svaka im čast, majke mi. Uf. Sad ću ja ti kažem. Meni se dopada što niste rekli da je vaja frizura gej, zašto ne znam što to ošte znači. Jer to inače muškarci su tako toksični, lupeti u gluposti kad neko izgleda malo drugačije od me gej. Ali, da li je abstraktan? Jeste. Da li je drugačiji? Jeste. Da li je to vaš fazon? Nije. Jer vi ste navikli na nešto drugo. Da. Kako bi pisala sve ti muškarce? Ej, ja ajde Vanja moj, a ja ću njenu. Ajde, može, može. Okay. A, ti opiši, čekaj. Ti opiši Vanjin tip, a ti opiši Biksin tip, okej? Okay, okay? Ajde ti prvo. Ovako, samo fizički govorimo. Ajde, prvo fizički samo, da. I fizički i mentalno i molim te, sve želim da znam. Evo, post. Evo, ovako. Jo, znači, meni nije dobro već. Može da prođe Crnogorac, tačnije to je odlično. Odlično. To je premija. Ali idealno bi bilo da bude Srbin. Šta? Može i Srbin iz Crnogora. Mora onako da bude 2 metra dobro. I širokih ramena i... Brđarin. Da, malo, a malo mi čak nekako bacaju na neke seljake. Jeste, onako... jeste, moji bacaju na seljake uglavnom. Dobro, dobro. Nije sad ja da vidiš da bi bio u fazonu ova seljačina, ali malo baca na nekog seljaka. Što znači seljak? I... Nije seljak Biljana, nego... Što znači na seljaka? Ko... Izgleda tako kršno, nekako ko... Je, to mislim da si rekao da... Brate, de... Takav, te ja volim, Antoni, one razbacane. To je muževno, to je balkanski, ono, tradicionalno muževno. To je grdan, brate, razumiješ? Pazi, ako ti ladno ide da nacepa drva, razumeš, metar drva da nacepa za 2 sata, razumeš i da bez kilo dnevno rakije nije, brate, i ono... Ne, to ne, ne. I Vanji nisu uglavnom normalni momci. Moram da kažem da su ti momci uglavnom normalni, što se tiče ono ponašanja. Da ne odskaču sad nešto kao... Dobro. A imam pitanje, kako jel su ružni? Znaš one tipove muškaraca koji su šarmantni, ali su ružnikavi? Imaš one baš lepe likove. Pa gledaj, meni, na primjer, Vanjini nisu ni ružnikavi, ni lepi, ali nisu normalni. Ružni. Nisu ružni. Da, svrstavio mi se u lepe, ali ne moj tip. Ok, default, to ja. A reci mi kako izgleda, kako se oblači? Kako se oblači? Izdervirala se. Kako se oblači? Nisam, nego razmišljam o tom jednom ružnom. Dobro, da, ima jedan. A reci mi. Razmišljam da će da,
da spomene. Bio je, kako se oblači? Jedan posebno ružan. Kako se oblači? On nije bio samo ružan, on je bio mnogo toga. Kako se oblači? Kako se oblači? Ne eksperimentišu s odećem. Znači, dobro, što to znači? Ono, ako se smuvaju sa mnom, ja ih oblikujem. Da, malo ih oblači, ali... Da, uglavnom ja to radim, stvarno. Ja kad se smuvam sa momcima, ja ih onda usmeram šta treba da obuvaju. Ništa, ono, farmaki obično majicu nisu tvoji, ništa sad da eksperimentiš. A tvoji što oblače haljine? Ajde, čekaj, stani polako. Pa ne, ne, ne. Čekaj, pusti da se svađaju, pusti malo da se svađaju. Dobro, a ne, mi se nikad ne svađamo, moram jesi. Moj korset! I baletanke. Alo, imam pitanje za vas, rojicu, 10 je li nosi baletanke? Riba. Znači, krenuli su izlazak ona baletanke. U baletankama izlazi. U baletankama, krenuli ste u grad. Čekaj, ona baš... Krenuli ste u grad, zajedno ste u vezi i ona obukla haljenicu i baletanke. A kao baletankice, one baš prave baletankice. Baletankice, znaš da su baletankice. Pa pazi, ne znam, nisam siguran... I trebate da je izvedete kod svojih drugara. Da. Znači da takva dođe kod svojih drugara. Znači, idete ovako da zablejete ona baletanke. Ne, idemo? Ajde, ne bitno gde idete. Možete i ovde da blejete. Mogu da kažem. Tvoji drugovi i tvoje levaka baletankice. I Halloween je. Čekaj čoveče, pa nisam... Andrija, čuti. Te dvije situacije odmah isključim. Andrija, čuti. Znači, znaš što mene zanima? Iskreno, malo je čudno da je u baletankicama, malo onako babski. To je njen stil. Ako je 10 i ako nosi, to je stil. Neke žene to mogu da izvuku, ali nije moj gas. Rećemo, pada na 7, 8 možda maks. Ako nosi baletankice, izađu. 7, 8, ti je... Ali kada, ako je baš dobro... Ako je 10, izađu u baletankicama, razumeš, i sklopica... Ali nije da ona izađe, nego ona gdje god vi idete, ona je u baletankama. Ne, Krim Đanović, 4. Okay. Onda ima poremeće neki. 11. Znači, svi ste dali četvorku. Svi ste četvorku. 11 buraz, znači baletankice, brate. Ja bi dala mi da damo, ali ja ti mrzim baletanke. To mi se dopada. To mi za neke žene od biljanin tipa. Ajde, biljanin tip. Očućujem, biljanin tip muškarca. Biljanin tip muškarca, jo bože. Mene ona svaki put mora da ubedi da on nije gej prvo. Jer ja ona meni pokaže sliku, ja kažem Biljana, ti sigurno u njegovu seksu. Valja me prvo ubeđuje da je dečko gej. Ja je prvo ubeđujem i tražim dokaze da je on gej. Jesu njeni likovi onako Moncler šuškavac i Discord farmerke? Čekaj. Pa ne znam, sad nemoj mi to sad takav pitanje, ali da, dobro se oblači, sve je markirano, naravno. I ono, 5 marki ima na sebi i bogati ali su, ne, naravno... Ali ne, ali nikad se to ne vidi. Jako su lepi. To je sada suptilno. Jako su lepi. Svaki njen dečko je stvarno jako lep. Ali, malo vučeno pedera svaki. A što znači, mnogo vučeno. Šta ga to čini tim što tebe vučeno pedera? Šta ga to čini tim? Imaju tako te neke... Ne, ja ne znam, taj vibe, nekako su preferenci. Oni bukvalno previše brinu o sebi. Previše, da, previše brinu o sebi i previše su fancy. I bukvalno... A nije on toliko. Ja znam na što ona misli. Ona misli na one... Misli na one... Ali on malo previše. Ona misli na one napucane koji... To što je on rekao, ima onako, vidimo se zglob, brate, ima onako one ispreskane pantalone, brate, kao da, bojom, brate, ne, diskver. Ne, ovo ti je skroz drugi fazon. Ti si otišao na pokušaj toga što ja volim. Ti si obrnuo, ona je više diskver farmerke ispreskane, ona voli to. Ona obožava to. Armani, Filip, Filip Plain, Filip Plain, kostuška glava majica. Ne, sa cirkonima, onim fake, ne, hvala. Ne, hvala, ne, hvala. Ja volim ono tipa Hugo majice, diskveri, tako te normalne majice, samo da nije ono tipa, ne znam... Guess majica. Jao, što bih mrzela dečka da mi dođe u guess majici. Manje da tvoj dečko dođe u guess majici. Da mi izađe na date u guess majici. Ja ne znam čak... Da li je bitno koji brend nosi? Pa jeste. Pa bitno je da ne nosi guess, bolje da nosi običnu Zarinu majicu. Neku bežu nego da nosi Zara, bolje Zara nego guess. A što, zašto deluje kao da se previše trudi da bude brend, onda se istripuje. Ne, nego kao, što ti je, kao baš jadno izgleda, kao... Sačekaj, ako nemaš pare za Hugo ili tako neki brend, nosi Zaru. Yes, Zara je poskupila, ej. I Zara je poskupila, nemoj, molim te. Zara je skupa, nemoj to. Pa jeste, skupa je. Ali nema veze. Dobro, a kao objasnije što skupa? Pa zajmit ću mu ja, to liči na mene. A šta se to... Pa neko ima neke tri kombinacije, pa neke ih malo smenje, pa ću mi nešto dokupiti. Što to čini dečka to gej što ti kažeš? Nemojte mi sad tu postavljati pod pitanje. Uglavnom, njeni dečko svaki ima jako lep jawline, sve, znači, crte lica prelepe. Zube prelepe. Zube prelepe, svaki, znači, Biljana ti je najbitnije da ima lepe zube. Biljana, gledaj, ja mislim prvo mu pogleda u zube. Moliš ti da jašaš konje, jel? No, ti, jel jašaš konje? Jer želimo da idemo na jahanje. Želimo da idemo, no, želimo na jahanje. Ali skupo nam. Ali skupo. A već čuo se ja na jahanje konje. Ajde, hvala. A čekaj, jesu sad problem... Sad si obećao, evo javno. Jesu da. Problem pare ako su tatine? E, da, pa, ja izgleda, recimo... nisu uopšte problem, ali da radi i on, da nije u fazonu kao, a on ima pare i sad će da bleji. Kući, znate šta je veći problem? Tate, pa nek su tatine pare, jer svakako mu tata dao ruke i on potroši. A samo da auto nije tatin.
To je jako veliki problem. Dobro, jer pa to kupit ćemo znači tata auto. Deli. Tako... Pa dobro, ali to znači da onda deli sa tatom auto. Što je to problem? Ne, kupit ćemo tata za njega auto. Pa to, a, da, ali ako problem. Deli sa tatom auto, ljudi... Ne, to je red flag, ozbiljno. Bolje da nema auto. Znači, bolje da nema auto. Vaj je rekao, a šta je li problem ako su tatine pare? Znači, čim je tako rekao, lik je abnormalno ne, bogat. Pa i šta, tata neće da mu kupi kola, ne razumem. Dobro, pa šta možda ima? Možda želi da mu daje svoje, a onda vozi nekog klija i ti se zaljubiš zapravo. Jeste ikada bilo? Ti se u tatu zaljubiš. U Targu se zaljubiš, brate. Ne u Targu, nego u Targu. Gleda oče da je ubije. Vidi. A da, ja sam kapiram. Sve devike koje su bile sa mnom su bile zbog tate, brate. A čekaj, jeste ikada imali nekog momka koji nije odavde, neku stranac neki? Jo, mi. Crnogorca. Maksimalno smo otišli do Crne Gore, ali... Ne, ja nikad nisam imala dečka Crnogorca. Juče nikad nisam poljubila Crnogorca. Da, može? Mi zapravo sam imala dečka iz Smedereva, vaj. Stvarno, kako se zove? Paja? Pa ne mogu da ti gleda. Igra u Partizanu. Što koliko mi to poznato, to sve ću... Lava, ne dečka. Pa dolazila sam ja u Smedereva. Zove na Instagramu, ali ovo i sjetite sve. Prvo, što mora da ima dečko da bi ti se dopao? Znači, lepe zupe, visinu dobru i ovako da je zanimljiv. Isto samo plus šake. Šta šake? Lepe šake. Nice. Ja odmah pogledam u šaku. Šako po momenta. Kao što gledam zubeva. Opa, gledam bude baš smiješno. Ko je ovo? Ovo gromada. Ovo. Ali se zemlji se zgradila kora u Madridu. Ođi, javi se. Zdravo, Beverly. Dobrodošli. Beverly, ako ne, možeš malo brže odpušati. Šta si rekla, da ti se dopadne momci koji su visoki, da, lepe šaki i nose Hugo? Skidaj vam kaj. Jel to ovaj dečko? Da, Beverly je moj tip skroz, jedan kroz jedan. Samo nema dovoljno para, ali nema veze. To je jedina lana. Ja ne bih rekao. A ne veze, to ste sad YouTube. Zaradit ćeš, poštovanje. Čao. Čuješ, ali što si im sklonio kadar? Koliki si? Znaš koliko to košta? Evo jedno pitanje za Biljana. Za mene. Klekni. Brzo klekni, ajde. Ajde, klekni. Ponudimo se malo. Ajde, pomerite se, staći ćemo ovdje se oko. Ja sam da je zapravo. U, jebem ti seme. Čovek, ljudi. Koja crossover. Čekaj da pita Beverly nešto. Jedno pitanje za Biljana. Možda će morati da se oko. Neće, ovo je kulturno pitanje. Da li bi bila sa Simijem? Ne bi bila sa jednim youtuberom u vezi ili tiktokerom. Zašto? Nije moj fazon. Ali ti isto to radiš. Pa ja isto to radim, ali ja sam ženska. Pa to je loše ako sam ženska. Pa to je malo dupli standard, ali što da radim? Ali Biljana, Šark je okačio. Evo kaču. Goldin Ateže Babanu teretanu. Šta je to štoriš? Goldin Ateže Babanu. Ne. Što se tiče Simija, baš mi je super lik i zabavan je i sve to, ali mislim nije moj tip ne fizički, ja i ne volim. Gleo je s Ronaldom. Sad mu se digao status. A ili ima kao mana kad je neko kao youtuber i to? Ono, ili ima tu neki minus? Ili ima tu neka kočnica? Mana je što se gubi po... Ne Simi, nego inače. Likovima što se gube po YouTube, meni to nije dobro. A pevač? Da, reper? Ne bih voljela Breni da mi pevač. Ne bih voljela inače da mi je neka javna ličnost. Ne bih voljela da mi je javna ličnost. Ali ako baš mora, onda ne bude neki sportista. Ok, imam ja pitanje. Jer bi ti kad bila... Ne bih voljela. Jesi tražila, rekla si šta ona samo priča. Evo ti. Da li bi ti kad bila sa... Nisam rekla sam, za mene nema pitanja. Ti Čulica Jones. Jer bi ti kad voljela budeš nekim koji se bavi influencingom i to. Mislim, da li bi bila? Ne. Jel bi bila s Goldenitom? Što si ga ispalila? Ja sam sa Goldenitom u veze, ljudi. Ili jesi ako si ti s Goldenitom? A dobro, ja sam bila sa Simijom. Ako si ti... pa me ostavio. Ček, zašto si prekinula? Zašto si prekinula sa Simijom? Ostavio me. Rekao je Biljana, ipak nisi ti tako. Ipak ti stalno izlaziš. A jesi ga voljela stvarno? Rekao mi je stalno izlaziš, nisi ti devojka za mene. A jesi ga voljela? Ima stvarno razumijevanje za moj izlaz. Ne možeš to tako prezentati. Ako si ti s Goldenitom u vezi, odsecite mi nogu večeras, molim vas. Što pa ima zlatni auto? Koja kvota za to? Ti baš ne voliš svoju nogu. A čekaj, imam jedno pitanje do. Znači, ne bi bila s tiktokerom, youtuberom, streamerom, šta god. Ne. A da on napravi velike pare od toga, ne, nego zamisli napravi pare od toga za 3 godine i lupam krene da kupuje zemljišta, zgrade, radi biznis od toga. Dobro, i prestane da snima zvijezda. Da, znači ajde, on je sve svoje pare formirao. Znači, kad to uradi, onda možemo da budemo zajedno. Znači, ovako, ako ja... Čekaj, znači, ako lupam, sad se meni Biljana sviđa, ja ću budem s njom, a youtuber sam. Znači, ja bih morao, pošto potom da nađem neku Slavinu BL,
za zaradu i da batalim YouTube kiselu da vodu, bi bili da. Kao zajedno. Hoće neko da mu kaže da mora da promeni fazon. Koji dijapazon? Dijapazon. Čekaj, stani, imam ja jedno pitanje. Onako nekad kad se vozite u zlatnom autu, onako Goldenito šmekerski kao stavi na butinu onako ruku. Ne mogu to da zamislim u glavi. Ne! Ili onako držite zajedno na menjaču ovako ruku. Zlatni Mercedes nema menjač, da vas podsjetim, to je automatik. To je menjač! Pa to je menjač, to ti je. Pa menjač je brisač gore. Ne vozite dobra kola, 100% vidim. Ja ne vozim zeloženo, Buraz. Ja se osjećam da vozite neka skrškola. Osjećam neku ljubomaru ovdje. Buraz, ja sam došao Bobcatom na auto, na Car Meet. Trudite se da se ljubomara ne vidi, ali vam se ne ide. Jedno čekam da se vozim u zlatnom Mercedesu, Vanja. Ja isto, zlatni Mercedes. Kako se startuje automatik Mercedes? Nije lažnih u 8. Kako misliš kako ovako, brat. Pa kad budeš kupio, naučiš. Šta, ja kako znam, se ja znači? Dugme klikneš i drive in kreš. Kako to stara, brat? To je tvoj Lamborghini, se tako moj Lamborghini ovako... Gas! Spustiš. Gas! Nije, pa ja znam. Čaj, se, ja volim Goldenita, ja volim Goldenita. Da, kako je pitanje? Kako je ovo prelako pitanje? Rekla si sa samo za dugme da se ne vidi. Ne, rekla sam klikneš dugme, onda spustiš na drive i gas. Šta? Opa, vidi. Dobro, znam. Bile u dosta kola, znam. Pa ljudi, pa nismo miglo. Pa jebate, pitanje za žest. Mora vas, čekaj. Sigla mi je obaveštenje da je glasno okruženje oko mene. Ne, slušaj, ja se šalim, vidi. To nije dobro za moj nervni sistem. Samo da kažem, vidi, ja se šalim, ja volim Goldenita, stvarno, molim ga, brate, dobre dečko, stvarno, bez zezanja. Ali me zanima, ali ako se stvarno uvezi, šta je to najseksipilnije da ste ti i Goldenita uradili? Zlatni Mercedes. Hoćeš da, ne, pričam za tebe i njega, ne zlatni Mercedes, zamisli da nema. Ti i Goldenita se zajedno volite, se brate sami su sobi, šta je, ne seksi to, nego kao, šta je ono ako nešto mekerske što je Goldenita uradio? Odveo me na peručicu. Vanja je uvek bila skromna, devojka. A dobro, nemoj peruća, nemoj mi vređati, pa ima dubina 80 metara. Ne, čekaj. Ja samo sam video, 20 metara pa nadalje. Čekaj, dobro, ne bašte. Slušaj, imam pitanje. A, muškarci, čutite, molim se. Bre, jebi mu. Muškarci, tiše. Samo sekund. Izvinite, šefice. Da li znate, koja prva zna neko udari ovdje Beverly u nogu kao taster za odgovor? Ok, udari bilo gdje ga, koga, čega, šta je, svega. Ajde. Da li znate šta je soft close? Šta? Soft close. Da ti se polako zatvoriš. Čekaj, ba neko je! Da si ti sojnsko mamu ti jebe! On nije normalan. Jebo ti je lik, nije normalan, buraz. Nije čula, ajde ponovno. Šta je soft close? Kad ti se polako zatvoriš. A, beži bre, u kutu. Šta se polako zatvoriš? Supi posle seksa, da, pa jeste, bravo. Ne, soft close, buraz, soft close, buraz. Šalim se, ne. Kad ti se polako zatvori, nisam čula. Vrate na kolima. Bravo! Ne, ne! Ona bre! Yes. Ja sam rekla pola rečenica, da sam u rim dodala. Soft close imaju i fioke koje su onako malo bolje, kada zalopiš ono onako usporite. Soft close šolja kada pustiš sve. Ali to je baš meni veliki red flag kada riba to zna. Da, nije znala. Onda automatski utokuje, ona zna sve. Onda zna šta i kako se zove na Mercedesu. Nego ribe se voze po skupim kolima i to im je jako bitno i te stvari nauče da bi se ušiktali tom muškarcu i to je cringe. Mogu da vam kažem šta je kupilo moga pivšeg dečka, ti ga znaš. Ti naravno da ga znaš. Što je vozio jedan baš jako dobar auto. Bipovać je. I uglavnom ja sam izlazila i nisam bila ni sa jednim likom koji je vozio toliko dobar auto i ja sam krenula da se hvatam dole, da izađem za vrata, gledala u njega. I on je krenuo da se cijepa jer je NS klas je valjda niže. Tako nešto, ili ne znam. I njega je to kupilo, on je rekao, tako sam znao da nisam završao, tako da ima istina za to. Ima istina, nema nikako, pa ja redovno ne znam da uđem u kola, znači ja kao da... Jo, jedna sam, neki dan sam jedva otvorila G klasu. A to isto. To nije zbog količine kola, to je zbog IQ. Zamisli najteži test u danu, brate, ne možeš da otvoriš G klasu. On dugme, ja istipam onu kvaku sa svih strana. A ja vodokotlić ne mogu da popravim dva mjeseca, ali ja moram da vraćam manuelno ono. Nema soft close. Buraz, grejač na bojleru mi ne radi 3 dana, brate, može da me drne struje, bre, ladna voda, kupam se već godinu dana. Ja, da ih od mene da se okupaš slapom. Nema, ona ima baš slapom. A ja se ne kupam. Da, ima sam pritisak, nema. Teško je i ne. Sam pritisak. Kaže, meni je povišen za jedan. 10 je, ali se ne kupa, kupa se samo nedeljom. Jo, bože, nula. Ne. A ne smrdi, ne smrdi kad se zna. Jedan, brate, stani, kupa se jednu nedelju. Malo sam mu se onako... Jedan, kupu si. E, imam jedno pitanje za Biljanu još. Za njenog psa. Približujem. Znači, stalo me David maltretira za psa. Davide, kada je tebi... Jel ti želiš da ja tebi kupim jazavičara malog? Nije to jazavičara, to je viršla, to je prvo. On već ima jazavičara malog. Nije mali. Krenovka. Krenovka, jel tako?
Hrenovke. Što niste, što nisi odvela Kjera na izložbu na Kalemegdanu da ga pokažeš? Znači, kasno sam shvatila da se održava ta izložba jazavičara i stvarno došla mi da plačem. A koja je točna poenta kad, kad su svaki, svaki isti i razlika je samo u dužini? Da li je sklasa 350 L? Pa nije ili... Ne, lupa, imaš sa dugom lakom kratom. Koja je vuča? A Bora, sad to što si rekao, to nema pravila. Imaš ženje, to ne. To možeš da kažeš isto, svaki muškarac isti, samo je bit, u dužini je razlika, brate. Znači nije isto, meni brate, najduži o svoji... O svoji... Prvo ide glava, pa posle 10 minuta izađu noge iza krivine. Ne sviđa mi se kuda vodi ovaj podcast. Davide, izađi. Davide, od kada si ti došao, ja ovo napuštam... se pretvorilo u seljačizam. Pa što što ti se... Pritom se pretvorilo u jednom malo prostora. Ja idem iza Šanka da nešto uradim, da popravim Holender Slavinu. Vraću se posle. Ajde, ćemo. Popijem, ajde, ćemo, sustaj. Čekaj, da je kolega... Daj, ajde, bre, ustani. Čekaj da ga poguramo. Ajde, bro, možeš, 3, 2, 1, možeš. Ne se jaja, majmune! Ajde, ustani. Ti si samo utrveneo, sad ti je nisko ti ovo. Ja znam da ti je nisko. Evo, neko ajde, kaže, ajde, nisko je, ljudi. Ajde, nije nisko. Možda na kolena prvo, Davide. Koliki čovjek je ovo. Kolena, kad je ti kažu. Jo, moraš, lik je udubio krater ovdje. Ili imaš mjesta da naga biksi? Ono, da, sad sam propala ovdje. Ček, je li tako da je udoban? Udoban je ovaj kao. Šek, auči, odličan. Može čak i da si noći na njemu. Hvala ti. E, nastavite dalje, kao da nisam. Vidi, ako smo nas troji Beverly seli, Buraz, ovdje ima za, za tročalnu porodicu na sedno, Buraz. A desetija ima jednosoban stan. Pa dobro, za sad nam je dovoljan, dok ne dobijemo dete. Ne. Respekt. Šta sam htio da pitam, imao sam neko validno pitanje. Da li je, koliko muškarac... No, osjećam se da je malo prijatnije sad od kad nema Davida. Da, jes. Nekako je energija bolja, jel da? Odmah pozitivnije. Da, pozitivnije vide. Nekako, da, i čistije. Onako, baš dobro, ajde. Pa mislim, reče da se okupo, ali ja isto mislim da je čistije. A sad, dakle, vidi ko neko drvo izgleda. Balvan. Ko neko drvo izgleda. Kako me opisujem? Haos, Burar. Ajde, Deliću, a, izvini, znate Beverly. Znate kada smo mi, kad Beverly nije postojao, mi smo slavili sa njim 1. maj. Slavili. Danas sam pričao sa Šmurke kad je Biljana upala u setičku, ja mu kad pa kaže, kaže da je danas pričao. Ovo je David izvuče, da svaki put samo dode. Ono mi samo dode svaki put. Okej, okej, okay, pošto... Ja, Biljana izlazi iz septičke jame kao, puh, jebote govno. Ne, bato, ne može. Ajde ovako, čekaj, imam pitanje. Sad se vratilo na koponik, kakav retard. Pored tvoje frizure i fore su ti loše. Ali ne, pazi, ajde da se ogradimo tu za frizuru i to. A Vanja nije prokomentarisala tetovažu, pokaži je. Dobro, ovo je već ono složeno. Ne vidim, izvinim. Znači, ruža je majka, a ovo sam ja lav. Pa ne lože me, ali lepo mi je kad muškarac ima tetovažu. Pa vas ovo loži. To mi je odvratno i hvala Bogu nije pravo. Znam da ti je na peti prava. Da, na peti pravi. Zamisli, Vanja, tvoj dečko koji ima, znači, preko 20 godina, lepi, tako ti to važi. Zamisli, moj dečko koji ima preko 20 godina i dođe kao, haha, bio sam pijan sa najboljim drugom, sam na peti istetovirao suprotna imena. A, i onda dođu braći kao, brat moj je lepi. Ote, meni je to gas. Što te gleda kao da hoće da ti zabije šuriken u oko? Pazi, ovo, vezano za, Beverly nam je pre par epizoda pričao o, ovaj, kako se zove, o tom nekom prvom ajde ste bili zajedno. Da, i ti stvarno upala od sve godine. Jedno čekam da, da gledam, da vidim šta je dodao. Ne, ja sam put dode sve više i više, ja i Biljana smo inače u jednom momentu. Lopata, lopata i brate, kako meše, metla, i metla. Pet verzija tog 1. maja sam odslušala, svaki put slušamo i govorim Vanji, Vanja, gledale smo to, a ona kaže sad je drugo. Oh. Tako da, ne znam šta je mislio. Moj otac je ušao, očekivo je, čuje dva lepa glasa, odmah je čuo da su plavuše i došao je odmah na svet. I zahvala ga glava. Bravo, bravo. Brat moj lepi, hajde bist. Naravno da nije istina. Kako crna septička jama, Vanja i ja smo bre bile u kolima. Cijelu priču iz početka, u jednom znači, trenutku. Išao se na prvi majke. Da, da, da. Jo, to David je rekao David Zlatibor. Najbolje to David opisuje. Ali ljudi, to vam inače David rekao, Vanja, idemo 1. maj Zlatibor gori, vamo tamo i orako važi, krećemo ja i Biljana, dolazimo ljudi, mi ljudi, prolazimo. Ljudi, mi prošla Zlatibor. David, prođeš pumpu, odmah prvo levo. Ljudi, ja prošla pumpu, nema levo nigde. Narodni nema puta, kilos, nema neka, puta, nema, a ne levo. Ja rekao, ajde, ja ga zovem, rekao, ja sam sad ovdje, ja palim na video poziv, ja rekao, jel ovdje negde? Još pravo. Ček sakon, jer se navigacija izgubila. Dolazimo mi, kaže, čekaj će tebe na pola puta domaćin iz, sa, te, sa tog imanja. Ja rekao, što pa doći ću ja? Ne, ne, čekaj ćete. Ja rekao, dobro, ajde. I kaže, i dolazimo mi, nailazimo mi nekako na domaćina, da nisam, u stvari tad sam Fiću vozila. Ne znam kako je Fića preživeo, ali on stvarno šta nije preživeo. Ajde. Fiće, e, dobro je što je dobro bio, je što je bio Fića pa mali, da... baš smo onako taman prolazili kroz sve te nepogodnosti. Dolazimo mi do tog čoveka, jedini čovjek, nismo ga mogli zaobići. Dolazimo mi do tog čoveka, on nas vodi ljudi. Znači, ne da nema puta, nego nema ni onog kao utabanog puta. To je to, znači izmišljen put, idemo kroz šumu.
dolazio mi tamo, mi smo jedini, oko nas 10 km nema nikog, 100%. Da, ali vazdušno dobro, linijom. Bilo mi je onako fino, baš. Baš je bila seoska i diva. Samo mi se nije svitalo što su ti domaćini sve vreme bleli s nama. Ja ljubo si izostavio, brate. Ljudi, oni su nama iznajmili kuću i blejali tu s nama. I blejali sa nama, da. Ja, pazi. I oni slave prvi majka. Ja, pazi, na što mene zanima, bili su na tom slavlju. Jeste vi otišli na Simijev ili Goldenitov rođendan? Na nečki rođendan se otišli. Na Simijev, da. Jel slično Goldenitovom? Sljedeće godine ćemo i na Goldenitov biti. Sljedeće godine ćemo i na Goldenitov. Jel, kakva je atmosfera na Simijevom rođendanu? Pa ni nasjećam se, bila sam pijana. Mi se pokudom nikad ničeg ne sećam. Nikom. One su kod dvije ribe, one iz Nemo. Naša ona riba. Nemo ništa, ne znam. Ona plava što zaboravi za dva dana. A, imamo, jeste spremni radite, jeste spremni da radite IQ test sad? Čekaj, da, bilo je dobro. Ona je sa neta ili? O neki, zajebani. Možda ćemo posle naći neki IQ test za vas. Što se plašiš, kako ona sam uverana. Znači da ima... Ja, mi počelo da se tresem, ali se foliram. Ja se tresem isto, ali se foliram, ajde. Jel, došao je tvoj tata da ih šiša sad na kratko, ili jeste to bilo iznenađenje sad za emisiju? Da, skroz. Znači sad stva... Ne, ozbiljno. Ja sam ne možeš kratko. Ja kad skinem rep, ja sam već ošišala na kratko. Banja, ako skine rep, ona je ćelova, ja stvarno više ne mogu. Sad čekajte mjesec dana, bit ću ja. I šta se desilo na kraju? Ne bih rekao da ste se napili i ste igrali žmurke. Joj, igrali smo žmurke do ne znam ja koliko ujutru, dok na kraju drugi jedan nije pao i ne znam, iščašio koleno. Draga, dok drugarica nije pala. Koja je drugarica? Pa ti, jel to tad bilo? Onaj video sa TikToka, samo malo te pokažimo video. Ne znam koji je video. Nema video na TikToku. A, drugarica je pala, da, da. Drugarica se odvalila. Evo, pokažeš ti Vanju koja igra žmurke, inače. Evo, ne, to je bilo posle žmurke jer smo usput pili. Uspud smo pijeli. Ja sam tu propala jer niko mi nije rekao da su vrata, ali mrtva pijena. Ovo su bila otvorena vrata, ali Vanja nije znala, bila su pričvorena. Ode! Ode Vavana, spavalice, Jones Lagana, knockout. Da, jako je bilo dobro. U jednom momentu smo se Bika ja sakrila u mojim kolima, to je bio genijalan plan. Ali slušajte vi ovo, naša drugarica nije htjela da igra žmurke i bio je dogovor da ona ne otkriva nikom ništa i ona naravno nama slala poruke gde su, gde koji kreće, da li možemo da izletimo, da se pomerimo, da se zapljunemo. Da mi uvek varamo i mislim ne uvek. Tako je u vezi. Sad ne uvek. Dobro, idemo dalje. Tužna tišina. Šta to, pa ajde vi vodite, pa vi ovo vodite. Idemo dalje. Ne, čekaj, čekaj. Tata, ne, ozbiljan dobro. kako bi ocenili izgled mog oca od 1 do 10? Desetka. Da. 240. Šta je to bilo kada si plakala kad ti drmnula struja? Ja s toga sećam. To je bilo viralno na TikToku. Da, zapravo jeste, evo sad ću vam reći, story time. Znači, ja sam tipa dan pre toga odlučila sama sa sobom da ću ja početi redovno da snimim za TikTok. I sljedeći dan mi smo nešto pili kao u društvu, vamo tamo, i ja rekao ja ću sad da napravim nargilu. Međutim, ja nikada nisam sama pravila nargilu i plus nisam znala da je to gdje smo bleli, da ta neka utičnica je skroz bila onako izvučena iz zida. Onda je kabel od toga rešao bio isto nešto zeznut. Sve znači, sam pozdrav za elektrobubu. Ja mislim, što mi se bi tu dalo znači, struo na ovom znaku. Da si turila elektrobubu, ne bi bilo ništa. Jer mene stvarno inače često tako... Pusti da završi. Ne smem, plašim se. I čekaj, šta, jasno? Da, ona ti ne smem, što god je vezano za struje, moram ja da radim. Ne smem samo telefon da utaknem. Čekaj, znači tebe je drmula struja. I uglavnom, mene je stvarno udarila struja, sad da skratim priču, i ja sam uzela taj rešo i počela ovako da se tresem i u jednom trenutku sam se razmišljala, ja ću umreti, i u jednom trenutku mene, tad nisam plakala, to me odbacilo, ja sam pala na pod, rešo pao na drugu stranu sobe i ja sam tu počela da plačem i da vrišim. I od toga je prošlo tipa 3 sata, ali sam ja i dalje plakala. I bila sam u fuzonu, ok, ja ću sad da obavestim ljude o tome, znači kao vlog. I ja sam to snimala za TikTok 15 sekundi videa, mene zove tadašnji dečko i kaže, Biljana, nemoj kao da se blamiraš, ono je stvarno glupo što si stavila vama tamo. I ja kažem, šta je li tebe blam? Nećeš sada da budeš sa mnom zbog ovoga. I on kao, ne, kao nije me blam, stvarno kao boli me uvo, kažem ti zbog tebe. I ja namjerno ostavila zbog njega, videla da me ljudi prozivaju i ja reku, sad neću da obriš. A nećeš da budeš sa TikTokerom, a to radiš svom momku tadašnjim? Da, možda je njega stvarno bilo blam. Sad mi ga žao. Zamislite kako je bilo mom bivšem dečku kad je bio jek 10 jali. A mi se taman smuvali. E, nije, ali meni se, na primjer, javljao bivši dečko i sam predlagao neke... A zamisli da si bivši dečko i saznaš da je Vanja sa Goldenitom sad. Kako bi se osjećao? Jadan. Što jadan?
Ljubomorno. Šalim se. Pa nije imao ljubomorno, batnjel, ljubomorno. Jo, meni prevoće. Evo ga Burazar će, Burazar ima... Ide, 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 lagu, it's a chance. Ne, ne, čali se, sprda nešto. Nešto vošti za sparing. Znači, vozi motore inače, pa ti pokaži kako... Ili, stvarno, i moj tata vozi motore. Biki, nemoj da se zbuđeš previše. Ne, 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 kako vozi. Pokaži. Bar dobro. Daj mi cim taj crno. E, a što to nismo probale? Oće, probaš nešto drugo, baci. Eliksir mladosti, Miki. Ne, da nam možeš se probati. Da te vidim. Čekaj, bre, što daći? Otac mi je bio golman, znaš. Tako sam bar čuo. Pitanje publike, ja Beverly iza leđa, može? Ajde, publika. Da li ste nekad prevarili leđa vašeg bilo kog ličnika? Nikada nisam prevarila dečka. E, a i bila sam ubeđena u to da nisu ni oni mene, ali zapravo vremenom uvek saznam da jesu. A nemoguće da nikad ja niste prevarili dečka? Ja sam prevarila. Jesi bila pijena ili drogi? Ne, bila sam vrlo trezna i svesna i... spremna da to uradim. A što, što? Zato što je on mene varao na svakom ćošku i onda sam ja bila u fazonu... Boli me kurac. Opustila... Pa što nisi raskinula, draga? Zato što sam ga volela. I onda sam bila u fazonu... Misliš da je bolje bilo da ga premoriš? Neko on mene da... bolje, neko on mene bolje ostavi i ja njega ne mogu očigledno jer sam nesposobna. I onda si skočila na drugog neka. I nisam... Ne... Ne bi to. Čekaj, stani, kako vama zapravo izgleda prevara? Jel ste u fazonu kao, dogovorite se s tim likom i onda... Pa nikada nisam dopisivanje, kao, kakav izgovor daješ dečku dok to radiš? Ne, usput je, usput je. Prvo, mislim da to može mnogo lako da se uradi, ali ja se nikad ne čujem ni sa kim, jedva se čujem i sa svojim dečkom. Tačnije, čujem se samo sa svojim dečkom i to je to. Kojim dečkom? A ti to neki... Trenutno ne, trenutno se nečem, nisam pitam. Ljudim da li imam, možda mi nije javila. Trenutno meni život u životu. I meni isto. Niko mi se ne sviđa, obično imam nekoliko simpatija, naravno jednu tu glavnu. I tipa dve, tri rezervne. I dve, tri rezervne. Ako ova padne na drugom mjestu. Kad mi je baš dosadno, onda kao, a blela bi s nekim momkom, ono, ne blej mi se više s Vanjom. I onda sam u fazonu, aj, sad ću. Draga, si debil. Što? Kako to možda pričaš? Kako ti se ne bliji sa mnom, ne kapiram? Čekaj, stani. Meni se uvek bliji sa Biljanom, ali povedi mi Biljana da se kad vam dečko pruži sve to što vi pričate sve vreme, kad vam dečko pruži, znači ono, kola, pare, znači pare, kola, izlaske, ludila večera, znači sve, da. Ti misliš kao da mi samo to želim? Ne, ali realno to je neki kriterijum koji treba da se ispuni, ali tako? Ne. Da, to je osnovno. Okej, ali ne, ali... A Podrazumevamo da je već vaš tip lika, ali vam daje još ali sve to. Ali tip lika, ali meni je recimo malo bitnije da se mi mazimo kući i gledamo filmove. Sve to okej, ali da li vi dobijate neki ultimatum? Da li vama dečko daje neki ultimatum? Ne znam što se David smeje iza tako. Da li vama dečko daje neki ultimatum kad dobijete vi sve to? Pa nije, pa ja sam ne, oni su ovakva kako ja sam i oni budu lagani. Ne, oni bukvalno budu u fazonu, one su već sve jer su sad, poznate i to je bitno. A ti sad javno rekla da si prevarila dečka. Ti sad javno rekla da si prevarila dečka. Budući dečko će možda kaže, e pa brate, znaš, ja sam... Ali da, ali ja sam svakom... Greška, zašto to ne, pa ja sam svakom momku rekla... Ona je nagla. Ja znam, ja nemam problem sa tim, ti ako nećeš boži sam... Imaš nesigurne momke koji su u fazonu, jebote, možeš što meni dure. Ne treba, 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 ne, ne, onda mi ne treba taj momak, onda je taj momak totalno greška i dobro što smo to sasekli u početku. A koliko godina, koliko godina imao najstariji dečko s kojim ste bili? 30. Dobro. Koliko si ti tad imala? 22. Dobro, ja imam 27, to je taman, ajde. Dobro. Koliko imaš majke? Moj ima oko 35. Ajde oceni, oceni. Ona mi ne veruje. Ona mi ne veruje. Čekaj, ajde oceni. On laže. Ajde oceni od 1 do 10 na strojicu. Ne mogu. A ne možemo vas da ocenjujemo, ne možemo, ne možemo mi drugare nikad ne ocenjujemo, zato što želite da budete uvek privilegovani, da dobijete ocenu, ne možemo. Što si rekao, mi smo šta? Drugari. Sjaš mi drugari. Ali, okay. Oceni nas, ajde, nemoj da se reći, brate. A šta je s Andrijom i forama večeras? Ne, jebeš fore, brate, ali ajde, ocenite nas, brate. Hoćemo da ga isječemo iz kadra i da uklonimo njegov zvuk. Ajde, ocenite nas. Ne znam šta moj budite iskreni, brate, neće se niko vrediti. Ne, fore, ajde, oceni vaj izgleda. Vaj, tebi stvarno moram da dam jako nisku ocenu zbog frizure, majke mi. Bože, ocena je katastrofa. Znači, samo izgled ocenjujem. Pet, realno. Pa ne. Čekaj, pomeri ruku! Ja ne! Čekaj, pomeri ruku! Pomeri ruku, šta si se sakrio? Zubin! Ali lab i ružba te tvoje žem izlači. Ne, ja moj pa zove. Banjković, ovaj... Ja sam... Jo, jako mi je tiško samo da ovo... Pa dobro, bit ću zlo. Mislim, neću zlo. Ajde, bit ćemo iskrene, naravno. Aha, ja bi ti dala... 6 možda.
5. Ja sam zadovoljan s peticom. Kako me Vanja pogledala, Buras, 5. Ja sam zadovoljan s peticom, to je polovina na spektru, Buras, sve. Ali ne, super, ovu... gledaj, ne budi toliko siguran jer si ja dajem trojku. Ajde. O, super, to je znači četvorka. Znači sve koji su četvorki, petice, šesti, devojke, dođite, znači slobodno, ja sam za, brate, ja sam petica, lagano. Petica. Može i neka dvojka, nema veze, Andrija. Buras, kad je promjera, Buras, brate, može i kec. Prašenih ruku ih čeka. Super. A ja sam zadovoljan to ocenom. Aj, Michael, meni. Okej. Čak imam pasoš Europske unije, pazi. Ali koliko si visok? Koliko si visok? Izvedi me kartu, pasoš. 87. Dobro, ajde, okej. Dobra je visina. Dobro, visina. Njegove čarape su mi problem. Iste tetoviranje. Moje čarape su ti problem. Čarape i patinje. Čarape, čekaj. Gde si iste tetoviranje? Čekaj, Vanja, iste tetoviranje. Dobro, baš si uzbuđen zbog toga, vidim. Kad dvije male tetovažice imaš? A da, ovo sam videla, to sam videla. Šta ti to piše? Da što to piše, izvini. Zoko, moja Zoko. Koje biš istetovirao, ono nikad nećeš biti, šta ka? E, pa vaj, jel to vaj vaj istetovirao? Ti nemaš neku tetovaž. Imam, ali ne mogu sada pokazati, ja sam već peticu. Pokaži nam vaj vaj, da ti smanjim ocenu. Ipak je jedinica, sad sam se setila tetovaže, da. Okej, čekaj, nisam te ocenila, jo, čekaj, ne znam. I on ima plave oči, mi to ne volimo. E, a ja sam sada, a mi to ne volimo. A čekaj, bi delio onda momka, mi to ne volimo, jel delite momke inače? Ne, nikad ne da nema momka. Pa kažemo ti imamo skroz drugačiji ukus, ali... Vas trojica ste se našli po plavim očima, vidim. Da što smo Arijevci, razumiješ? Da, vas trojica ste stvarno... A da momak troši 200 evra na dan. Inače ću vam reći, meni su jako lepe i plave i zelene oči, kao prelepe su mi zelene oči. Da, lepa mi ne bih hvala. Ali su mi najprivlačniji, onako, što tamnije da ima. Da, i meni. Teddy bear. Dobro, znači, ali on je sladak, on je sladak, ok. Ne, on je baš simpatičan. Baš je simpatičan. Može čak malo bikin tip. Daši mu u sedmicu. Dobro. Ajde, ja ću mu dati sedmicu, osmicu. Hvala lijepa, hvala, ponosan sam. Sedmica. Hvala. Što se tebe tiče, ti si mi nekako niži. Od njih dvojice ja sam. Da, ti si pa, mi niži. Pa, bojice, pa moraš da kažeš svoju visinu, šta kriješ. 182. A, 182, pa dobro nisi. Dobro, nizak, ne, nisi onda to. Pa, da, pored Beverlya, ja sam, brate, kamen, ono, na pogledu. Gde je ovaj burazer, Mount Everest? Nemoj da izlaziš. Što, Beverly je ono? Pa nemoj, pa ti onda deluješ niže, pored njega, nemoj. Draga, pa šta je onda da prestanem s tobom da se družim živo? Oh. pa, zbog toga manji pričaju da je 190, kad stane pored mene i Goldenita i Simija. Si više od njih? Oh. Dobro, vi se spredite, ali Goldenita i dalje ima ribu. Od Goldenita. Nisam, isti smo. Taman, isti igrač. Kaže, možda ga jašiš, kaže. Ja. Sudbina Beverly. To je, znači. Ko je tebe zvao? Sedi. Ću ja dobiti ocenu. Ajde, hoće li dobiti ocenu? Iskreno ću biti. Uopšte. Da, meni se ne sviđa duga kosa, ne sviđa mi se... Oblačenje, okej, okay, cool, ali totalno ne cool, moj fazon. Cool, ali da, nije moj fazon. Ne sviđa mi se ovako neki momenti bajer. Njegovi, ali znam da su to njegovi i on mi je sada simpatičan. Ne sviđa mi se, ali te izvini. Sjećam se. Kad se Vanji svidao neki dečko. Ljudi, kosa do ovde, zlato kosa. Miljana, ne možeš to zato. Šta je fali ovo? Može, ajde. Ne može. Ako mi je rekla, ne može. Ne može, zašto je bilo. Čarepe su ti odatne, morat ću čak da smanjim na pet. Sto fali. Jo, i imaš ružna stopala, vidimo odavde. Što imam ružna stopala? A jako mi je bitno da dečko ima lepa stopala, iskreno. Pa igrao sam fudbal, jebi ga, moraju da sam i ovako polupana. Da. Šteta. Pa zašto ne igraš za Manchester? Pa igrao sam ja negde jako, ali neću to pominjem. Mm-hmm. Kje je kuća? Ali u osnovnoj školi je slomio koleno pa nije nastavio. Klasika priča. Klasika. Dobro, šta sam ja? I sećam se kad je Panković lakirao nokt. To je bio meni takav red flag života. Ja zmilu. A tebi to je flag? Red flag mi je. Užasno. A što, bradom ili bez brada? A što više ne lakiraš nokte? Pa ja imam bradu, pa nije mi u nas. A, okej. Okay. A, nije. Moram kupiti novi lak. Sestra potrošila sa ovlak. Zato što imaš bradu, ne lakiraš nokte. Da, nije. Nisam skontala. Da, to mu je neka fora kao pa, jedan oduzme, drugi doda. Pa nije ti IQ najviše, Sana. Kad bi ponaslo IQ, možda bi shvatila. Sad se iznervirao i skompleksirao se jer smo ga isprozivale. Nemoj da se nerviraš, draga, ti ima dobro. Nije, da nam kažete da lažemo za ocenu. Ne, daj mi ocenu. Koliko sam ti dala? Dobro, a bez brade? Je mi lepše brade ili bez brade? Ne znam. A lepše sa. Mislim, meni je lepo. Sad si, bez si dva. Bez sam dva i pol, brate. Koliko? Ajde, četiri, pet, da. Jebote, pa tu smo boja. Brate, preživjeli smo. A brate, mi volimo one art koje, brate, tamo je sve dobro. Koju si ocenu Michaela dala? 7-8. Pišem, brate, pišem. Pa ti dala već od mene. Pa ti si dala 7. Kao biljama tvoj tipa, ti dala već. Zato što pa, kad sam gledala ovako nekako sam sagledala njih trojicu, onda sam njemu morala dati tu ocenu. Joj, ovo sad kao da si isprozivao. A Vojo, ajde sad obrnuto, ti daj njima izgled.
Ajde, da, ajde vi nam. To vi uopšte niste moj tip. Pa dobro, eto, nismo tvoj tipa, slobodno. Ja, nećemo se mi ljutiti. Pa meni stalno pišu da sam odvratna, što da radim. Pa meni nisi odvratna, ali da imaš malo više vodiš računa o svojoj kosi, možda bi bila veća ocena. Ali mi vodimo računa naše kosi, ali... Ali u kojem salonu? Ja baš vodim računa, ali sam bila pod nekim stresom. Ali sad stvarno, i toliko mi je opadala kosa, tipa 2 mjeseca, sad je prestala. Tako da sad sam uzela neki masaž za glavu, pa ga masiram kojim kokosovo za ulje. Pa ovo kokosovo ulje. Znači, no. Ljudi, ja nema što ne radim. Ja stvarno, hajde daj Bože, samo da mi se oporavi. Bravo. To mi je najveća muka trenutno. Andrija, ocenjujemo njihov izgled. I jedina. Hvala Bogu. Ne, ja čekaj, ocenio, za sad mi je isprozivao kosa, ajde. Ajde, ostani. O, da, gdje je krenuo, tako da to. Ajde, ostani na tem, samo ne, znači, znaš ga, znaš ga, znaš ga, nemoj, molim te da ustajemo. 160. Dajde mi. 360. Privezak zaključio. 5. Paticu si mi dao. Pa ja ne, ovo ja je molim, baš široka, ja molim. A u kole umro iza vidi. Sorry, Daskijanović, Plenk. Jer neko gledao, Ededa Nedija, ona Daska, oni Plenk iz Ededa Nedija, to je ona. U stvari, ne znam ničiju devojku zapravo, nije. A koji je vaš tip? Izvinite, mene baš zanima. Baš me zanima, daj mi. Pa ja volim malo kreativnije devojke. Također. A, ja, da tebe tačno zamislim sa nekom emo girl. Da, meni to. Emo girl. Nemoj, onda molim te ni da me ocenjuješ, stvarno ne mogu to da podnesem, ni da ti budem čak dvojka zbog toga. Dobit ćeš 2. Ne mogu, ne mogu. Dobit ćeš 4. Ne želim da budem ni četvorka, onda. Da što najbolje, da im se dam... Sada da dam 5. Okej, onda ću dati 5. Nek se one. Ajde, tu nešto, i stvarno predivno. Ovo ste predivne, samo nisam moj tip. Ajde, valjda se nećemo raspakati. Koga prvo da krenem da rešetam sad? Ba, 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 ba. Ajde, počni od maja. Ajde, ustani uradi, ustani uradi 360. Ne, znači da se zabrali. Ali unku, zaš minje? Čekaj, ustani uradi 360. Ne, ovo. Neću, jel si ti ustajao? A uradi 360, brate. Ne mogu. Da, ne mogu da procenim ovako. Ajde, vidio si me 5 puta. Nisam vidio majke, me okonati. Nismo akrobate, nego smo ovdje gošće, znači batali me. Iz Edede Nedija, onaj. Okej. Iz ovog ugla ocijeni. Znači, znaš ti na što? Telo ti je do jaja. Ne, vidi, telo pretpostavljam da je do jaja, sigurno. To pretpostavljam. To je okej. Okay. A ti kao da si čaran, ne razumem ti mene nikada... Pa ne mogu, ne mogu, ne znam, brate, ne dobro, znam, dobro, buraz, ne... Dobro, hvala. Nisam, brate, toliko da zagledam, ono. Možda sam gej, buraz, šalim se. Ovoj... Telo okej, okay, ali malo cufa ga slama. Zašto, izvini? Cufa ga slama... A pa ti, ja što sam se uvredila? Ja što sam se uvredila, cufa ga slama, jer imaš malo te kao veverice zube, brate. Imaš ja ličem na miša zapravo. Imaš malo miša zube. To je slatko, to je malo slatko. Tako da bi ti možda dao 6,5 ili 7. Ali onda... Zašto tato nije dao... Ali dobro, Bog je stvorio... Pazi, Bog je stvorio kesu tako da desno. Šali se... Ohohoho! Ne, njemu stvarno ne treba... Biljana se rijetko kad vređa... Nije, šalim se, nije, šalim se. A Beverly bacio... A u radi su nastavili. Beverly bacio sin, razumeš? 6,5 ili 7. Opa, to da, visoka ocena. To je visoka, pa nama to nije prelazna. Ali zato što ti bi... Što je prelazna? Verujem da si ti mnogo fizički aktivnija od nje. Ali ja... Onda 8, pošto si, možeš akrobatske stvari da uradiš. Ti si akrobata. Dobro, ne komentariš više tako u detalje, nego sam htela da kažem Vana... da ja svakako ne smatram da mi je izgled najveći adut, nego baš mislim da sam... Ne, ocenjujemo izgled, ocenjujemo izgled. Ocenjujemo izgled čisto. Da, okej, okay, sad... Pa da, pa i mi vama da smo karizmu ocenjivali, dali bi vam 10. Da. Kako kome, ne preteruj sad. Vaj, vaj, bi dobio zbog loših fora dvojku, bukvalno. Tebi bih dao... A ti sigurno isto nećeš ostati, okej? Okay? Ne. Zbog malo veće karlice, to porođaj, brate, porođaj je sigurno lakši, tako da tu već dobiješ poen 2 više. A ne mogu Beverly da gledam i da se ne smijem, brate, ne može li kumro. Šalim se. Ali mislim da si mi ti nekako onako malo mlohava i kao malo kao morž, da ne bi mogla, brate, da... Ne bi mogla da polomiš koliko Biljana, ako me razumeš. A, ne bi mogla što? Ne bi mogla da se polomiš koliko Biljana, brate. Vaj, vaj. Ja više nikad neću gostovati ovdje kad ti budeš voditelj. I to preporučujem svima ako ovo sad gledate. Pitajte unaprijed ko će biti. A nije, trolem. Te bih dao... Jel možemo njega da izbacimo? Ti si mi lepšu licu nje, iskreno. Ne možeš da praviš te razlike. Dobro. Pa nek napravi svako ima pa to, ali dobro. Dobro, ali ne volimo to da radi. Dobro. Ali ja, kao da je mene pohvalio, a ne... A ja kao... Ali nije uvreda. Pa tebi bih dao 6,5 isto. Sedam, sedam, ne, sedam i po. Bro. Sedam i po, zbog porođaja.
Zbog kamere. Alo, imam pitanje, imam pitanje. Vi ste snimali onaj klip, znate što meni bilo do jajem? Ona za pešu ruke kao... Ne. Nego, reću ko... A nije nas Mihajl, za nas si zao tako prijatelj. Mihajl ima devojku. Mogu da vas ocenim kao rulet. Ali slušajte sad dobro. Ako mi se igra, ocenit ću od 1 do 36, crna ili crvena. Pošto ja imam devojku, ja ću vas oceniti sa nulom, to je zelena, jer ja sam sa strane. Okej, ovo je dobro, ovo je šmekerska. Dobro je, baš. Ko razume, shvatit će, kako to je? Kockari, brat. Ludilo možda. Ali mi je dobro kao, pošto je... Fora, nikad bolje. Slušaj, ovo, znaš što me zanima? Mnogo je retko da neko iskoristi priliku koja se desi ono random za content, znate vi kako to ide? Da. Vi ste mnogo puta iskoristili... Dekoncentrišu me ljudi okolo. Ja je tiš malo iz... Ljudi, a vi ne shvatate da ovdje ima 50 ljudi. Slušaj, ovdje ima 50 stepeni, brate. Ja sam... A i 50 stepeni, pa ja sam stopila. Mnogo su dobre ribe u... Zato što je Beverly došao. A znaš šta je fora? Možda kad bi bilo leto, mislim da bi dobili mnogo veće ocene nego sada. Jer je sad zima i nekako svi se zatvaramo u ono... Ajde, dođemo. Slušaj, ovo. To treba sljedeći put neki... Može, to ćemo napolju neki leti podcast. Pool party podcast. Pazi, jo, nešto sam htjela da vas pitam. A ne, dolazimo više ako ja... Mnogo retko... Nije, ja se šalim, ja trolujem, nije, ja sam... Nisi morala da daješ detalje, ono, mere, još samo nisi dao moje karlice. To ćemo da izmerimo posle, nemoj to cool, jebi ga svakako. To ćemo u opisu da izmerimo. Dobro, na bazenu bar ne nosim čarape, tako da možda bi im već ocenio. Dobiješ samo manju. Šta ako? Jer imaš ružna stopala, zaboravio si. Kako se znaš kako moja stopala izgleda? Pa vidim oblik preko čarape. A gde vidiš, nisi ti X-ray wall hack za kanter, molim te polako. Slušaj, dobro, ne upade više od čoveka u red. Znate šta više, 5 puta su mi isekli vas, pitam nešto, boli me kurac koja čija ocena. Jebe mi se, ali patite od ocene. Ne patiš. To je naš, to je naš trener. Vidi, karlice do jaja. Ja sam malo napila. Želim da vidim šta je da nas pohvali. Drugo, ja sam malo napila, čekaj, i? Ba vidim, zato vi bouljate ovdje. E, ček da, ti si nešto ubrzala, ček da ovo požurim. Zato bouljaju, ne znam. Uz koju pesmu vas dvije se ono pogledate? U svaku. Neka pesma. Kada vide mene u klubu, ono meni pogađa. Da, svaki put kad te vidimo tako. A čekaj. Na što me zanima? Ovako bih se navikla. Kada, ne, retko koji iskoristi priliku, vi ste mogu dobiti. Izvini, gledam se, ja ne mogu da provalim pesmu. Na helikopteri žurke na krovu. Ajde. Nastavi, ko je razlika. Nisam me i dalje skapirala. Brate, tebi je zvuk sjeban, sigurno. Ne, pre, samo se uputi. Malo vodi računaj što pričao tamo. Uđi se uzgled desno, što se... Ajde, recite nam neku najluđu, kao, neko najluđe dešavanje, tipa sa influencerima. Možda sa influencerima? Da bude pre... Ne, mi se stvarno družim, trudimo da se završim, ne družimo. Čekaj, majka, imam baš dobro pitanje za to, povezano. Ja te sam vam kažem da retko koji iskoristi dobro priliku na društvenim mrežama, vi ste iskoristili sa onom 10 jali, ali to ćemo malo posle. Kad posle pitam... za 5 sati, ne razumijem, ovaj podcast najduži ikada. Ne, previše. Slušaj pitanje. Kako došlo do situacije da ste otišli po onoj oluji koja je raznosila dizelice i što je sve padalo, kuće su išle u vazduh, krovi su leteli, vi ostajete ko? Vas dve, Simi, Goldenito i ko još? Idete i kamerman. Idete u šuvu po oluji, zašto? Znači prvo, mi smo se već dogovorile, a mi ne volimo u principu kad se nešto dogovorimo da kao onda kao a nećemo vamo tamo, nebitno. Mi smo se dogovorile, mi ćemo to snimati. I tih dana su baš bile te oluje da, u Beogradu i Novom Sadu. Da, ali nedelju dana nije. I si mi uglavnom video da će biti opet ta oluja. I mi smo videle. Mi smo u putu do tamo videle. Znači kad smo krenuli, mi smo to videli, ali smo bili u fuzonu, ma dobro, neće, neće sigurno. Da, mi smo bili, ma neće nas. Plakalo je nebo za vas. Da. Plakalo je nebo za nama. Tužna priča. I uglavnom, mi smo čamcem otišle negde. Da, i mi smo došli tamo i bili smo u fazonu, ljudi neće valjda oluja, Simi naravno, kod Simija neće ništa, kod Simija sve lagano. On kaže, ne brini, mi smo ovde, ovde neće ništa. Znaš, a, sve oko ovde nas neće ima ništa, da se ruši, a ovde nas neće. 25 drveća oko nas, ljudi, kune vam se, ne zna se koja je veća od kojeg. Ljudi, mi čitamo, stiže, ne znam, ono, razne vesti kao padaju, u Novom Sadu, u Novom Sadu najgore. Padaju kranovi, ono, padaju u tom momentu ja gledam snimke kako padaju kranovi i ja kao, ljudi, kako i dalje kod nas nije oluja, ja ovako pogledam u nebo, a nebo se tom brzinom kreće da oluja stiže za 0,35 sekundi od tog momenta kako sam ja pogledala. I mi se u jednom momentu... I ja počinjem da plačem. I Biljana počinje da plače, mi se u jednom momentu razdvajamo, ja, Goldenito i kamerman i Biljana i Simi. Ja krećem da dramim jer ne znam gde je Biljana. Jer, stvarno, mislim, nije baš naivna situacija kao... Ešte ste namerno u šumu da snimate tokom oluje? Ne. Brate, mi smo išli da snimamo obično preživljavanje. Dobro.
A Oluje nam se desila u svemu tome. Vi ste se sakrile uz kućicu koja je kao elektricitet. Da, da, to kad smo shvatili, onda smo skočili kao da smo mi uključeni u struju. A to je ono kao dvije ribe u hororu koje umru prve. Pa ljudi, mi smo uvek te dvije ribe koje umru prve. Kako je bilo na videu, a sad ja ne znam ko je od vas gledao, nebitno, i ne znam kako uopšte to drugim ljudima deluje, ali uživo je bilo 500 puta gore. 500 puta gore. Znači, ja sam se toliko uplašila. Ja mislim da je Biljana čak malo i nosio vetar. Ja malo trčim, pa malo vetar ponese, pa malo trčim, pa opet malo vetar. Ja tih problema nisam imala, barem zbog Karlice. Nekako smo se spasili. Pa ne, baš je logično, pošto je šire, brate, ide brže, ali, razumeš. Ne brini, Karlica me održavala. Kad je to prošlo, ja sam bila toliko nekako svesna, puna energija, onako kao da sam doživjela. Ali vi ne svatate, oko nas apokalipsa, mene zovu mama, tata, dečko, svi me zovu u tom momentu, ste vi normalni ili ste u redu? Ja rekao, u redu smo, ali mi nemamo gdje se sakrijemo. U redu smo, ne znam da li ćemo biti, biti još u redu. I ja sad razmišljam da li da se sakrijemo u šumu, tamo opet imamo drveće ispod nekih debla su oko naslagana bila opet. A što bila u fazonu šta ako duva vetar i onda nam deblo pade na glavu. I to baš bilo prejako sve. Mm. Ja sam gledao story, mislim da je sim izbacio bio story, neko havarija pljusak, vi hodate, ovo se dere, ja ne mogu više, penis uz neki brdo. Sad si pomenula Oluju i dečka. I ja sam vidio na TikToku klip da je neka od vas izgubila dečka zato što... Nešto bilo da je neka od vas dvije raskinula zbog Simi? Nije zbog Simi. Ja sam igrom slučaja dva dana nakon Oluje raskinula sa dečkom s kojim sam bila. A ja sam u klipu rekla... Toliko imam plaš pamćenje da pokušam da se setim što si raskinula. Evo, ne mogu. Nebitno, ne moraš sada priča. Oluje je bila traumatična. Ti ne moraš da se setiš što si raskinula. Otprilike se sećam, da, nas dvije imamo stvarno baš problema s pamćenjem. kad dečko misli da patim za njima, ja ga zaboravila, druže. Okay, nice. Ste ikad iskusile kakve supstance? Jeste probale nekad nešto? Ne. Ozbiljno? Ja se čak i plašim, mislim ja nikada plašim, nisam. Ja se jako plašim, da. Meni to gas. Mi to baš kom. Pa ne, njih dvije da uzmu nešto, to je bila Hirošima. Da, to bi se rani. Zamislite, ljudi, molim vas. Mi već pištimo i deremo se i... Da nas dvije ovako stojimo i da moj tata stoji tamo. Ja, meni je gaz da probam. A moj tata... Dobro. Da, pratimo. Da. Ali stvarno, zamislite mene i Biljanu na nečemu još. Mi smo već retardirane meni... dovoljno i pištave i glasne. Ne, vi ste droga. Vi ste mene sad, brate, ono... Jel da, pa vi malo buraz... upadnete u neku hipnozu od nas. Čekaj. Ona su ti droga, ti ja želiš ti da budeš ovisan. Znači, radimo te. Ne bih želao, ne, on hoće da je ovisnik o vama. Buraz, ali imate te ono, visoku frekvenciju u glasu, brate. Da, ono, da, vi ne svatite nas. Gađate mi neki nerv, brate. Ne, svatam, nije kao da sam sto puta bio s vama. A Vanja, kad smo već kod toga, ćemo da kažemo. Što? E, to ljudi, moramo nešto da vam kažemo. Ajde, Biljana, ti. Ajde, ti. Ja sam se zva postidala. Ovo je kamera ovdje, kod ovog lepo. Ma nećemo. Ajde, u stvari. Možda sljedeći put kada ćemo. Kako ste najgori, brate. Ajde, radite sad. Ja, nešto jako, jako. Ovo ljudi, radimo put... na jednom projektu vrlo ozbiljno. Znači, vi ste prvi koji ovo saznajete. Mi smo to sa fazom organizovali pre dva dana. Okay. Ajde, i što je organizacija? Ali smo... Nećemo reći. Ja i Biljana ćemo snimiti pesmu. Opa. Tako pesme je. Ili pesmu? Pa, pesmu. Prvo ćemo pesmu, prvo, ali kapiram da će proći dobro. Misliš? Mislim, nadamo se da će proći dobro. Ne, znamo da će proći dobro. A ko pravi pesmu? Ko pravi pesmu? Ne smemo da vam kažemo. Ne smemo da otkrivamo. Nećemo da vam otkrivamo ništa. A biće hit, biće hit. Imamo u vidu par ljudi, imamo u vidu kako će izgledati spot, imamo u vidu kako će izgledati promocija, imamo u vidu kako ćemo nastupati, koliko ćemo fanova imati, ali još ništa nismo uradili povodom toga. Da. Znači, to je sve. Čekaj, imam pitanje, za sad imamo samo fanove. Koji žanr? Ćete repovati ili ćete pevati? Drill. Znaš, ono kao... Mi se ne razumemo žanrove, ali bit će ga. Ali bit će dobro. Imamo par pitanja za vas, može? Da. E, pa zar Bajbar nema pesmu? Ima mnogo pesama. I baš ima. Ko ima pesmu? Ko? Nema mnogo. Ja imam buraz dosta pesma, ali ne objavljenih. Imam ono... Pa, brate, ja jem stojem koliko ima, 10 miliona ima. A Vajvaj objašnjava, možda njega da ubacite na feature na drugu pesmu. Vegan. Ja sam vegan. Ja, da, snimila sam TikTok. I Kilo Belog, buraz, Kilo Belog je baš dobro prošlo, što i dalje puštuje. Izreklamirala sam u sound, iskreno. Respekt. Ja ne znam. I sad izlazi isto baš jedno jak projekat. I reklamiram, tako. Mi smo dobro tako stvarna organizacija. Tako da sjeti se kad je Vanja snimala u svoj sound. Ja moram da kažem jednu stvar. Sad da svi pogledaju, možda sam ja slep, pošto imam naučili dioptriju. Nemoj da se uvrediš, Biljana.
Jel vama ona malo podsjeća na Macu diskreciju po faci? Kao mrvicu bar. Ubio si je sad, gotovo. Ne, nije uvreda, nije uvreda, stvarno, nije uvreda. Ovdje je stvarno više nikad ne treba doći. Da, ne treba, ajde, ne treba. Ajde za Karlicu bilo kao i okej. Okay. Ne, to nije da uvreda, razumeš, ali ima mi neke sad, oči i lice. Aj sad nešto, aj sad nešto. Ne, izvini, nemoj da sliče, stvarno. Ne ljutim se, ne ljutim se, jer mi inače pišu to ljudi ispod ovoga. Ispod TikToka, mene ne možeš da uvrediš, da? A što ne zna mi što obidno? Nije Maca ružan. Ne, namjera mi nije bila da te isprozivam, nego mi je stvarno sličnost. Ja čula namjera. A što ne snimite neki video? Nisi video snimati, kao isprednju snimite, kao 10 javi. Nažalim. Šta mislite o lepom luku? Zato što mi ne snimamo bukvalno ni sa kim ko je nama jadan. Jesmo mi vama jadni? Da su ribe ko radi OnlyFans jadne? Da. Bi se nekad radila. A da si nam postavio to pitanje uopšte? Pa, zanima me da li nam je to jadno. A to je baš onako standardno odgovor. Da. Što, me to nije jadno? Zašto ti jadno? Ne bi se nikad radile kao soft porn. Ono kao, ne da skinete gole, ali kao ono. Da li bi objavljivala kao slike u... Mislim, pa će. Mislim, pa to već da radim. Pa da, ali kao... Mislim, ali, ne moram da naplaćujem ljudima. Ne, ne. Ne želim to da naplaćujem, osjetila bih se s vama. Ali špare na kupat ćem, kupat bih vas. Ali taj pokret... Dobro, jebo se, naćiš on drugi način da zaradim pare, ne želim taj. Dobro, to je respekt. Okej, to je meni ko. Ali da znaš da ćeš da zaradiš 100.000 mesečno od OnlyFans. Nego da to meni, daleko bolje. Puna kap. Ej, još no, se nema, ne mučim, nema pitanje, mučim. Ima pitanje, 10 je, ali ima tetovažu, koje su šanse da se ti rodiš? Pite, David mi jako smiješ. Abnormalno mala. Abnormalno mala, da. 10 je, ali... Da. Imaš ti tetovažu? Ima tu tetovažu, znaš. Ja sam lik sa tri najgore tetovaže na Balkanu. Da, jesi. I sa frizurom plus grad. Da, frizura sigurno. Zrudo je. No, ne znam, da li ćeš nikad naći ženu svog života. E, neće budalo jedna. Neće ti ni Karlica pomoći. E, kad bi vi samo znali. Isto. A? Andre već ima dugo vezu. Kad bi vi samo znali, brate. Ja čekam dete, bre, evo. A, šalim se. Slušao, 10 je, ali živi s mamom i tatom. Jedan. Pa zavisi koliko ima godina. A pa si mene, 1 i 100, pa Biljana, pa zavisi. Jedan. Ali ne, mislim, ishranih nisam imala, znaš kako živi s mamom i tatom. Ja da ne mogu, stvarno, ja sad dolazim kod njega, a njemu tu mama i tata. Može da živi s mamom i tatom u kući, ali kao da bude sprat. Jo, znam, mislim, posle treba da odvoji sprat za tebe i... Znači, nije poenta da jedan dan ti upoznaš njegove svakako. Pa dobro, svakako, možemo da se upoznamo i da ne žive za svakako. Kako onda vreme provodiš? Kako onda vreme provodiš s njim kad ne želiš vidjeti niti čuti njegove? U tom momentu. Šta, izviniš? Šta si rekao? Ljudi, opet kao epizoda sa Unom i sa Luksom, Michael je malo... Michael je odlutao, Michael je on za sebe. Može dalje, deset je, ali vozi Zlatan auto. 10, hrči. 11. Ali dobro, sad kao real, meni bi to bilo katastrofa. Ali real meni bi to bilo katastrofa. Čekaj sad. Ujebate, pa ste pitali real, pa sad vidim zašto si sad spomenula. A što je to, to kao džibirski, ali to kao odvratno je to? Pa ne, nego, kod njega mi je fora jer je on kao gold i pa zlatno kao... Ba, okej, to slažem. Ima priču. Ima priču. Da, ali... da. Dobra je fora kod njega. Ali generalno da je neko drugi, bilo bi loše. Da, bilo bi jako. A 10 je, ali je loš u krevetu. To su nas već pitali. Pa ne, vas pitamo svi. Ne znam što sam rekla. Ne znam što. Dvojka. Šalim se. Ja seks bitan u vezi. Ja seks bitan. Kako nije, brate, 50% sigurno. Polu, po, 50. Meni je 50. 50. Znači petica, realno. Ako je kako 10? Onda njemu daš? Ako je 10, kako sad kao? Koliko ti je dala ocenu? Koliko ti je dala ribu? 3 si mu dala, znači 8 diži odmah. Ma ne, nisam ja toliko dobro. Ja sam slight ljubav every. O, okej. Dobro, ja ciljem na long term s njim. 10 je, ali nema vozačku. Jo, 1. 0. Pa ne možemo 0. Dobro, 1. Baš mi je loše da nema vozačku. A kad ima vozača, 10 je, ima vozača. Opet mi je 0. Ne želim da nas vozi vozač. Želim, ja zamišljam da se mi vozimo i slušamo muziku. Želim da nas idemo sami, a ne tu vozač. Ti i ja, da ćutimo u isto vreme i da pričamo u isto, nema šanse. 10 je, ali je spavao preko 70 žena. Jo, to mi je katastrofa isto. Lakše mi je kad ne znam, tako da ni ne pitam. Da, pa ne ja, uglavnom svoje momke ne pitam, mislim što me briga, ali četvorka. Evo kad, već znamo da je sa njih 70, ne bude četvorka. A što ti je to loše, izabraj tebe posle tih 70? Jo, baš mu hvala. Da, vrediš više od svih 70? Od svih 70. Pa što, to nije cool. Ludilo mozga. Ne, sviđa mi se.
Zato što ne biram. Ne, ne, sve jedno mi je, samo ne bih nikad pitala i to je to. Ne želim samo da mi niko kaže. Ako nekad saznate tako našto... Vanja, ti si već saznala, znači kaže lepo dečko. Ne, že nisam saznala. Ne, nisam, žmuri. Napila sajte. Deseti, ali ima ženu i decu. Užas. Mislim, čakaj, kao razvedeni, a sviđa mi se ili nije razvedeni? Ajde, oba. Prvo je razveden. Oba su jedan. Mislim, svakako mi je, trenutno su mi oba jedan, ali tipa kad bi ja imala 35 neudata vamo tamo i on ima jedno dete. Jel možeš samo s jednom rečenicom da odgovoriš na pitanje? Jedan. Nije ona sebe zamišlja u onoj španskoj seriji? Ona, ne, ono, u Hollywoodskoj. Deset je, a slušaj, deset je, a živi na selu. O, Vanja, pa ti si imala. Možda ima renta traktor. Možda ima jak traktor, Burez. Dobri su traktor, naučila sam i da vozim traktor. Tako. Jesi? Mm-hmm. Gde? A da oreš njivu? U Sopotu. Ovo kog ja znam. Da. No. Super iško. A Plenković zna svakog. Plenković svakog drugog upoznao u kojoj nisu. A deset je... Nije teško kad mi svakog živog dovedeš na se šiši. Šta se, od tri momka dva sam ti dovela. Pa dobro. Respekt. Ne znam da li sam. Ja sam ti čoveče, bre, najbolja drugarica, bre, ja ti svakog... Zamislio, ako... Svakog ti pošaljem. Prvo kod Tankovića na preradu. Ako vas devojka od velike od mene, znate da imate lošu frizuru, ali čekaj, to brzo rešiti. Čekaj, šta onda vidiš u njemu? Lošu frizuru, sigurno. Pa dobro, pa nije samo frizura. Pa gde ga gledaš? Kako ti je fizički privlačan na prvu, ako je frizura loša? Šta ti automatski kao kulišiš? Ja kad sam malo pre odgovorila na pitanje šta prvo primetim na momku, nisam rekla frizuru. Tako je. Ne znam da li sam me slušao. Izvini, nisam slušao. A na meni su prvo primetile frizuru, Burac. Opa, pa zato što je nezaobilazna, stvarno, tebi ne bi znala ni da li kod Pankovića da šaljem. Meni je samo sumnjivo. Meni je samo sumnjivo što ona odmah u tebi vidi rešenje. Da, da. Ja sam uvijek rešenje. Možda si ti rešenje long term, razumiješ? Možda ne razmišljaš dobro. A deset je, on zarađuje 1000 euro mjesečno. To je malo. Tri. Koliko možeš kada strada da zarađuje na mesečnom nivou da bi bio u fazonu? Ne, to je zbog vas! 50! Čekaj, ali da bi bio u fazonu, ok, ovo je baš kao, to je to. Sad, lupam 20, znaš. A da neću sad da govorim tako po cifra. Ne, bar 5 soma, da. Bar 5 soma, da. Bar 5 soma, Ne mora 5, između 3 i 5. Eto, da, to je okej. Između 3 i 5 je okej. A da li vi razmišljate na ekvivalentnom nivou ili vi zarađujete manje, on mora više za 70-80% da zarađuje? Mi zarađujemo otprilike slično. Okej, okay, ali šta treba... ako zarađuje 1000 euro? Malo, mora malo više, samo malo više, barem. Meni je okej, meni je to cool. Meni je to cool, žena ne bi trebalo da izdržava. Znači, ako mi zarađujemo, recimo, 500 evra, on bi trebalo da zarađuje preko 500 evra. A šta ako ti zarađuješ sad lupom 4000 evra, on radi nešto mnogo dobro što ti je prezentovao i za 6-7 godina će zarađivati 50. Ljudi, ja ne mogu da zatam. Da li si dešavalo da snimala? Da li će njemu uspjeti? Koliko se dugo družite? Ne, sada, znači nisi podrška, Se dugo družite? 8 godina. Koliko se dugo družite? 8 godina. Da, si ikad desilo da neka ima vezu i da zapostavi ovu drugu? Da, redovno. Nije redovno, ne laži sad, znači ne laži. Jednom se desilo, samo zato što sam ja do skoro bila taj tip. Da, jeste, do skoro je bila taj tip i stvarno si se preobratila, eto, moram da te pohvalim. Šta ti to sprečavalo da se družiš na više akciju vezi? Nije me ništa sprečavalo, nego sam prosto, ja sam uvek taj tip koja se samo posveti dečkoj malici i zaboravim drugarice. Misliš da to dobro sam? Zaboraviš drugarice. Pa sad imate slavo pamće. Ništa pesme, ko designer i pljugica će završiti, jebi ga. A ne, ali ja se iskreno ne ljutim, znamo svi da imaju one drugarice koje se kao ljute, kao ja stalno bliž dečko, ja mamo tamo, ja se, izvini, molim te, upadaš mi u reč. Jo, draga, nemoj ti da se ljutiš samo na mene, molim te. Ona hodajuća, ona svaki put meni upada. Upala si mi u reč. Šta misli o njima? Ali dobro. Šta misli o njima? A imitira jedno od njih. Nismo nikada imitirala, nisu nam nikada zapravo bile toliko zanimljive. Samo su nam bile nebitne. Da, baš su nam nebitne. Mi baš ono delimo, nebitni i bitni. One su pokušajevazne. Nebitni, bitni i jadni. A znate koji su nam omiljeni? Jadni. Jadni su nam omiljeni. A šta bi prokomentarisale za ovu situaciju što se dogodilo? A sa Bekijem. Ja sam Bekijem. Meni samo žao Bekije, eto. No, žao mi što ne imam kuću da ga udomim, ja bih ga stvarno udomila. U stvari, ja da imam kuću, ja bih naprelazio. A baka što je uradio? Ste vidjeli to? Da. Ajmo dalje. Beverly, ti nisi ovdje, čuti. Ajde. Okay, tu je, brate, vidim ga. Šta su tri
kao red flaga, ljudi, znači tri... Ljudi se šlihtaju, ne razumiju šta će ovdje. Slušaj, ja, samo kalma, nemoj da mi vređaš produkciju, slušaj. Znači, to nije produkcija. Ovo mi drži, ovo mi drži svetlo. E, publika, on služi za tapšanje u pozadini. Slušaj, ovo. Jer ima najviše kila, pa možda se čuje lepo do odzvanja. Slušaj, ovo, šta su tri red flaga kod muškarca? Znači, tri stvari zbog kojih ne bi nikad mogli da budete veze. Ponašanje. Znači, tri stvari zbog kojih ne bi nikad mogli da budete veze. Izgled, ajde, nećemo sad za izgled da pričamo, nego ćemo više ovo za ponašanje. To nam je realno bitnije kada je veza u pitanju. Ajde. Realno. Vjerojatno nam se isto poklapa, tako da ajde, kreni pa ću ja da se setim. Kad misli da je iznad ostalih, mislim, i ako jeste, loše je da se ponaša kao kad da je iznad ostalih. Kad se ponaša onako bagato prema konobarima, da. Mislim, ne samo prema konobarima, nego prema i drugim nekim. Koliko to mrzim, koliko bih napala u glavu, očistila bih sto sa njim. Više nikad ne bi izašla sa njim na dejt. Jo, ljudi, znate koliko bi mene bio blam da moj dečku ne da bakšiš konobaru? To bi mi isto baš bilo. Ili ti daš bakšiš? Da, uvek dam bakšiš. Koliko? Na 2000 dinara? Pa ne znam, zavisi koliko tad imam sitnog. Dobro. 10%. Ali 200 dinara. Daj mi 3, okej, to je jedan. To je jedan. Znači to za ponašanje. Šta drugo? Samo mora da, jao, šta ako ima, kao ne, to se toliko gadi, ne može, to je to. Kao šta to mora da se desi? Da se druga mi je malo onako kao, ono kao ortački, ono kao da ima one užasne one reči. Naprimjer, ja ne volim kad se baš previše opusti, tipa podriguje predamnom ili tako nešto. A, meni je to okej. Okay. Ja, naprimjer, meni je to okej. Okay. Ne podnosim psovke i kad neko počne da psuje okay. Predamnom, ja to mrzim, ne mogu da podnesem, tako da to bi mi isto bilo jako. Ne, ja volim tu dobro, prirodnost i opuštenost, ja mislim da šta... On nikad ne psuje, jel? Ali meni, pred tobom ne, treba evo, da bude nešto što nije. Ali nije to, nego meni nije, okay. Nije prirodno da ja psujem, ja nikad me nećete skoro vidjeti da psujem, znači to se dešava skoro nikad i ne volim kad neko drugi psuje, evo pitite Vanju. Kad ona krene da psuje, ja joj kažem, Moni, te nemoj da psuješ. Da, Pixi je slikom koji govori, aj jebem u, au, Persu, jebem u Persu, jebem u Persu, ono, dođe vola. Pixi je tip vojaž. Vojaž je tip koji bi rekao. Pixi je idealna za vojaža. Dođe vola. Bilo sam vojaža. Imamo još jedno, šta je još jedno? A mislim, pošto ovo ja nisam računala, ja moram još dva, ali ne znam. Da. Bari još jedno. Jer, mislim, ja ne volim stvarno to što je Bika rekla, meni je to sasvim. Tako ti to voliš. Da, ja to volim, meni su okej, samo nek bude prirodan. Ako podriguje, mislim, podriguje, evo te, ono, čovjek si. Ali, pa ne mora meni u facu. Pa niko nije ni rekao da ti podriguje u facu. Sam sme ne da jede luk. Ja jako volim da jedem luk, tako da moram i onda jede luk, da. Dobro, ajde još jedno kao red flag, nešto što ono baš kao... Ajde, Vanja, reci jedno ti, evo, ja sam ne znam, sad mi je stao mozak. Ti pa da dođe i pljuje mi na ulici, ono idemo i on kao... Biljana, ja, imamo toliko boljih ideja, ti si to smislila. Ajde, pa koji si ti smislila? Dobro, to... Nisam, ne mogu da se sretim. To mi je isto loše, loše mi je i kad loše vozi. To me baš odbija mrzim kad muškarac sam loše vozi. To ti je red flag kad se plaši policija. Ponovno, nije mi red flag kad se umirem, ali... Znači, hoću da bude kriminalac. Bude mi onako baš jadar, onako kad... Nikada ne bih imala sa kriminalac. Imam probnu i vozim do... 23h. A možda je dobar dečko. Draga, ako ima problem, pa jebate koliko tvoji dečko ima godina, 16. Bravo. Da, to je kod Vanje čak i... Bingo, kod Vanje to nije ništa novo. E, a jeste primetilo kad ste bile male da ćete biti ovakvi? Jesi ti bila ono u prodavnici da legneš jasno prodavnicu, moraš da mi kupiš ovo? Šta to znači, brate? Ja nisam, ali moja sestra jeste, ali nisam. Zašto po tome se primetilo? Ne ću biti poznate. Primetilo se jer sam voljela pažnju svih ljudi. Uvijek je bila sve, oči su bile uprte u mene. Ja ću reći... Znalo se da ću biti poznata i preduzetnica jer sam uvijek nalazila kako da dođem do para kao mala. Prodavala sam limunadu i ne, prodavala sam pa suncokret, pre sam 7 godina išla, brala suncokret na placu i onda ispred zgrade prodavala za 50 dinara jedan suncokret. A ja odem kupim bombone i onda ih preprodajem. U svakom slučaju... A zamisli da muškarac kaže... Preprodavao sam bombone, znaš kako to zvuči sad, pogotovo pa na Exitu recimo. Godina. Ja sam to s 5 godina, rano nisam rano sa 20. Ako ja kažem ko muškarac da sam prodavao bombone na Exitu, pa kako ćeš me gledati? Na Exitu si prodavao bombone. Ja, to bi mi bilo... Da. Ne na Exitu, Kiki. Nekom random festivalu. Kiki bombone. Exit, molim te. Čuti, molim te, ajde nastavite. Čemu hejte, majte? 10 je ali Hrvat?
Ja, ljudi, ništa protiv Hrvata, ali što ja ne volim kada muškarci pričaju hrvatski. Što ja ne volim kada Hrvat može odletiti u Ameriku ovako za dva dana, ne da se cimam za vizu. Ja volim Srbiju, ja sam otišla u Ameriku. Ja se ne ložim uopšte na Ameriku, ali nije bitno. Našla si pogrešne osobe, bukvalno za uvijek bismo ostale u Beogradu, Srbije. U svakom slučaju, hoću da kažem da ne volim Hrvatsku. Ja Hrvatsku obožavam, baš volim da idem u Hrvatsku. Volim Hrvate kao ljude, ne volim Hrvate muškarce kako pričaju, ali ne volim Hrvatsku kad gledam naspram Srbije i Crne Gore, ne volim Hrvatsku. Ali mi nekako gej pričaju svi muškarci. Koja je najseksi naglasak? To sam baš htjela. Lepo mi je kada devojke pričaju hrvatski, ali mi je mnogo hot, to je mnogo hot. Dok na primjer mislim da je srpski baš i za žene i za muškarce, a ajme, gospe, ja sam odvratno kada žene pričaju. Ajme, što mi radi? A lipa moja, što ti će? Ja se prošitam pored rive, ja sam ti tio tila, ali... Zavisi, ovo ti bude dečko, zavisi, ovo su tvoji moj momak. A što ti njega? Frape, frape. A koji vam je najljepši naglasak? Crnogorski. Crnogorski mi je najljepši. Meni je srpski. A za ribu srpski. Za ribu srpski, meni... Novosađanke najljepše priče. Ja mrzim kada ravno će ljudi. Novosađanke i Hrvatice, pa, Zagrebčanke najbolje priče na svijetu. Najseksi. A možda kaj, to kaj, ja razločim. A Hrvatice mi je lepo priče. Da, a muškarci, na što ti ono... Ne. E, pazi, izvini, Hrvatski, jel? No, pa tebi. A, mislim, meni, ne dalo ti baš nešto kao privlačno za muškarce. Meni nije, kao i Novosađi, mnogo meko priča. Mi za se devojkama sviđa kad Bosanci pričaju i Srbijom, nekako ono, lome, kidaju, razvaljaju, neko tvrdo je. A Bosanci baš nisam ni razmišljala. Crnogorci isto, na volici Crnogorci. Ali Bosanci ne, ni muški, ni ženski. Bosanci, ne znam, možda bolje da se prešao to i na srpski skroz. Ali Bosanci imaju neki šmek. E si pravda, Bosanci imaju neki šmek koji Srbi nemaju. Imaju neki, imaju nešto. I dalje ne. Smešni su. Smešni je dobro. Neći humor. I dalje ne. Čekaj, deseti, ali sluša Sinana Sakića. Pa dobro, što da ne. Dobro je, pažljivi budite. Naš će ljudi ubiti. Čekaj, jedno pitanje, ne, izvini Voja, ti si pomenuo hrvatski, vi imate drugaricu Knoll Doll, je li vam pričala o doživljajima iz Amerike? Kao blejala je tamo s ozbiljnim ljudima i to, jel se družite često s njom kad je ovdje? Da, to je naša da, druga, najbolja drugarica. Je li vam pričala nešto zanimljivo? Što radi, naravno, pa sve nam priča. Tako i ona prebričala nama. Kao što mi njoj! Jel upoznala Drake, jel upoznala Drake? Naši ljudi ubiti. Što? Da, vidim ja. Pa vidim da malo kasnimo. Malo 40 minuta. Kakav je Drake? Kakav je Drake uživo? Kakav je Drake uživo? Šta rekao? Plinko. Ćao, Andrija. Ajde. Ne znam, to je dobro pitanje bilo. Mi se ne ložimo na te poznate ličnosti, ni na Ameriku, ni na šta tako. Ja sad sretno možda Drake, znači, možda čak ne bi ga ni prepoznala. Znači, ja ljudi, isto znači, bukvalno mi do te mere ne znamo te ličnosti. Bila bi u fazonu ove bre, ne gore. Ali bih zato verovatno prepoznala neku random poznatu ličnost iz Srbije, tako da... Jel prešaltaš Instagram od svog dečka, ceo? Kog prati, šta prati, kog je lajkovao? Ja retko. Znači, psihopata si. Da. I priznajem. Ja retko. Nešto protiv toga. Može. Ako ikad dođe do raspada, Vavade i Miksi. Ne zove me tako, ne zove me Vavada. Banane. Kad me budu plaćali, možeš. Koja će ići sa mnom na 1. maj? Kaže, Beverly, ako se ikad vas dve razdvojite, šta onda? Da li si sad? Jedna druga obećavate da nećete nikad likovati inside informaciju da provodite 24 sata zajedno. Šta god da se desi, jel nikad nećete likovati ništa jedno za drugo? Ne, nazve nećemo nikad, nazve ni... A ja ne, nazve ni ne likujemo. Da li ćeš, kad se posađemo, ti izaći javno i pričati moje stvari? A ne, ja to stvarno nikad ne. Nećete jedno drugo sad i kad se desi čisto... Ma ne moram da obećavam, ja... Da snime duet, da snime duet! Da snime duet. Distrak jedna na drugu. Kako, gde ste... Možemo čak i da bude duet distrak. Koji su vam planovi za sljedeće leto? Gde biste volili da idete? Da biste volili mi da nikad nemamo sljedeće planove, leto. Nama se sve dešava spontano. Nemam planove, volila bi da idem negde u februaru, tipa... Nadam se da ćemo biti zajedno, kao i prošle godine. Nisam razmišljala o tome, ali negde bi volila da idem na neku egzotičnu destinaciju gdje smo prišli u februar, šta lupo. U Egipat smo išli prošle godine. Mi sad nešto dalje. Dobro, ali bar da odemo negde gdje je samo toplije nego kod nas. Bro, baš mi je lepo bilo pričati s vama iskreno. Ja nama isto. Ne bih se sad baš složila. Što? Ne, meni je baš bilo zabavno. Ali kada si hoćeš da pričamo sve? Šta, ja nisam ni slušao, ja nisam ni slušao. Ne, mene zanima jedno bitno pitanje. A ne, Andriju, nemoj se da glumiš tu kao ljuta sine, seri. Šta? Ne znam, Andriju, ljuta je svega da ga otpratim s Instagram. Šalim se, ljudi, šalim. Ona voli malo da bude drki, ali sve. Pa vi se pratite. A nije, to je samo pre-game naš, brate. To je samo pre-game, brate. Volim te, Andrija, volim te. Pa znam, brate, ali to je samo predigra. Ja to sve to ide tako i onda ide sve to svojim tokom, brate, razumiješ? Karlica će se izmeriti na kraju dana sigurno. Imam jedno ozbiljno pitanje. Sad na kraju. Ajde. Ozbiljno na kraju. Ajde. A i kutas nismo radile, okej. Čuti i bolje. Znači, želite...
Ajde. Lupam, sad je tu muškarac vašeg života. Vi znate Dobre? Njegovu priču. Uh-huh. Znači on je, njegov, uspješan. Je on je nešto sve što vi želite ikad u životu. Dobro. Pa ja šta ćeš ti njemu da kažeš? Čime, koji je tvoj plan za budućnost? Koji je tvoj plan, kako ćeš da radiš, čime ćeš da se baviš? Ljubavi, posvjetit ću se tebi 100%. Wow, ne vole to. To ne voli. To ne vole baš. To sam provalila. Da, nikad moraš što manje da se posvetiš. Što manje da se posvetiš, ali ne, ja ću... Ako je Andrija u pitanju, reći ću, rodit ću ti troje djece, imam super Karlicu. Idemo, bravo! Ljudi, ovo su bili... Čekaj, imam samo... Ja imam jedno pitanje prije nego što završimo, okej? Ajde, svi nešto pri kraju. Zobi, sad pri kraju, može? Pogledaj u kameru i poruči šta bi žela da poručiš sebi za... Samo sebi za 3 godine. Nemoj mi to. Ne znam, nikad sam bila ni prije 3, ako moj djeće biti za 3. Samo budi srećna, osmih na lice, eto. Samo gaz, bre. To su bili Biksi i Vavana i bojte se subscribe, nemoj smarati, imamo sljedeći epizod. Klikni sub. Ajde, uleci.